Gledaoci, moje ime Božidar Gutić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Posle ručka sa temom ko više vara u braku i emotivnim vezama, žene ili muškarci. Večita dilema, da ne kažem utakmica. Naši današnji i vaši gosti su profesor dr. Aleksandar Milošević, Ivana Sinđić, psihoterapeut, Marko Anđelković Lijepčević, advokat i Ivana Elektra, estradna umetnica. Dobar dan našim poštovanim gostima i zahvaljujem se što ste se odazvali našem pozivu. Pa da krenemo ovako te večite dileme. Ivana, ko više vara? Pa, postoje neke statistike da varaju više muškarci, oko 54%, žene, ja mislim 26%. Međutim, ja u te statistike ne verujem, zato što su žene prosto u prošlosti, u istoriji, bile jako puno kažnjavane, čak i ubijane, ukoliko su varale. Znači nisu bile baš iskrene u toj statističkom istraživanju. Mislim da žene još uvek se stide to da kažu i ponekad je terapeut jedini koji to zna. Mislim da je to zapravo podjednako jer u praksi viđam i žene i muškarce koji su varale svoje supružnike. Da. Profesore, šta je glavni uzrok odlaska u prevar? U preljubu, stari. Pa, tu sigurno postoji više razloga. Genetika donekle, postoji vaspitanje u porodici i postoji uređenje, jedno konzervatno uređenje, kao što je kod nas, recimo, za razliku ovih slobodnih zemalja, koči žene za to, pa osuđuje ih na svaki način, a potencira, čak i hvali muškarce koji to rade. Tu onda postoji tu možda razlika i više to rade muškarci. Međutim, žene su najzadovoljnije po svim statistikama u Švedskoj, Norveškoj, u tim gde postoje sloboda žene da ostvari svoja prava, koja je čak i seksualna, opredeljenja razna. A najnezadovoljnije su žene u Italiji, u Turskoj, pa verovatno i kod nas, jer je to taj pojas. I to zbog, pogotovo u Turskoj, zbog diskriminacije, zbog neslobode žene. Tu je problem. Trebamo li da se ugledamo onda na Švedsku? Tako treba preljubu i shvatiti. Ne mora to da bude telesna preljuba. Ja sam još i kao mali naučio, to smo pričali, kaže, gore bi bila ta psihička, da neko bude zaljubljen u drugoga, da ga voli, a da nema seksualni odnos. A seksualni odnos može da nastane i zbog požude neke erotske, zbog trenutnog stanja, zbog prilike neke koje se čovjek nalazi i da poklekne. Ali ljubav, kad se desi, onda je to... Da, izvolite, Ivana. Vi ste jedini koji ste... Evo, ja prvi put ovo čujem i za to vam se zahvaljujem, jer ja sam, rekli ste, genetika s početka. Ja u praksi veoma često čujem muškarci koji učestalo varaju. Znate za onaj sindrom Don Juana. I to veoma često vidim da u tom porodičnom stablu, recimo, otac je varao, deda je varao. Onda sam ja to tumačila nekim, verovatno i nekom genetikom i nekim učenjem ponašanja. Ali evo, vi ste prvi rekli koji... Model ponašanja se uči i od oca i pravi. Da, ta identifikacija sa nekim komu je uzor definitivno ostavlja traga i u kasnijim zrelim godinama. Ali definitivno postoje promiskuitetni ljudi, znači poligami i monogami ljudi koji teže ka toj jedinstvu nekom. Sad, šta je tu psihološki razlog? Pa opet su razni razlozi. Sigurno i neka nesigurnost seksualna muškarca kao slabije seksualno biće žene, da ga dovodi da se on stalno dokazuje da proverava. Kao što i kod žena koje su u kontaktu anorgazmične, često budu nimfomanke, jer traže taj svoj orgazam u kontaktu. A masturbacijom mogu da dožive i onda su nesrećne. I tu razgovor mnogo pomaže. A da li je, profesore, gubitak komunikacije između partnera? Da. Pazite ovako. Prvi razlog. Početak uopšte seksologije 80. godina, kad su se ostavio i svetsko društvo, udruženje i evropsko, je samo muškarcima pričao kao fizički jače biće i penis je, smo ga razdelili, na kraju napravili lekove i danas, kažem pacijentu, svake koje pati, a 50% ljudi u svetu pati od neke slabosti erektilne u kontaktu. Pa je onda žena bila 10. godina, ali za nju nisu našli pravi lek, sem kod ovih starijih žena da se daje muški hormon, a kada izgube libido i tu želju, može minimalni doza, ali vrlo precizno se dozira da ne bi došlo do komplikacije. I žena je komplikovanija, a mnogo sposobnija seksualno. Od muškarca objasniću ako vas to bude interesovalo. Ja sam baš održao predavanje u Kolarcu o orgazmu ženskom. Tako da, sad sam zaboravio šta ste me pitali.
Dobro, kažem, ta komunikacija gubitak... E, da. E, sad zadnjih 10 godina su kongresi posvećeni upravo komunikaciji. Jer mi svi vidimo da je komunikacija između muškog i ženskog gotovo narušena. Postoje razni opet psihološki razlozi i vaspitanje. Ja imam potpuno drugačiju patologiju pacijenata, muškaraca u ambulanti. Ranije, pre 30 godina kad sam počeo time da se bavim, uglavnom su mlađi ljudi imali problem sa brzom ejakulacijom. Zato što nisu imali prilike da gledaju one porno filmove, da nauče sve, onda kad vide nagu ženu, je li tako, vrlo brzo to žive. A sad je problem mnogo drugačiji i teže za lečenje. Sad svi masturbiraju jer je to lakše njima, jednostavnije, uz porno filmove koji su pristupačni deci. I onda se toliko naviknu na taj način svog zadovoljenja da imaju strah od tog kontakta, komunikacije, nemaju ni želju, a masovno ne mogu da dožive orgazam. Jer se nakljukaju lekovima za dizanje, oni podignu penis, ali ne mogu da dožive pravim putem. Orgazame su navikli na ruku i onda im mi zabranjujemo masturbaciju da se stvori želja i da ostvare kontakt sa ženom. Znači, objektivno, oni samouki bez tih video sadržaja bili su mnogo uspešniji i sa manje problema. A vi sve vidite i onda ne treba da se iznenadite ni sa čim. Nema izazova toliko. Da. Da pogledamo sad jedan prilog vezano za tu statistiku koji kaže svaka druga žena vara. Da vidimo da li je to, mislim, ovako neka preciznija statističko istraživanje ili je to ipak nešto bilo sa pretpostavkom. Najnovija istraživanja pokazuju da se prevara uglavnom dešava u 10. godini braka kada se muž i žena zasite jedno drugog. Sve je to priroda udesila, pa ni prevaru ne treba shvatiti tragično. Volim da kažem, promjena ambijenta osvežava duh, a promjena partnera osvežava telo, kaže psihijatar Marić. Bračne prevare odavno nisu tabu tema u Srbiji, a prema posljednjim istraživanjima čak 70% muškaraca vara svoje supruge, dok svaka druga žena nije verna svom bračnom partneru. Uzrok ove poražavajuće statistike se može naći u bračnoj monotoniji, ali i u statusu koji prevara nosi sa sobom. Postoje i oni kojima je seks sa strane nasušna potreba. Prema rečima psihijatra Jovana Marića, za bračne drugove nekada je bila najkritičnija 7. godina braka, a danas je to 10. Varaju svi, i lekari, i profesori, i političari, i menadžeri, a neverstvo nije strano ni policajcima, ani bankarima. Do prevare u braku najčešće dolazi kada nestane strasti, sreće, zadovoljstva, pa partner, najčešće suprug, počne da traži nešto sa strane. Međutim, to nekada može biti i ključ za spas braka, jer se nakon prevare muž svojoj porodici vraća mnogo zadovoljniji, kaže seksolog i urolog Aleksandar Milošević. Neretko se pitanjem neverstva u Srbiji bave i privatni detektivi. Njihova saznanja da 70% muškaraca vara svoje žene, a 50% žena svoje muževe, vrlo brzo mogla bi se promeniti. Kod nas je prisutan trend da žene sve više teže da se u svemu, pa i kada je u pitanju prevara, izjednače sa muškarcima. Bojim se da će uskoro doći vrijeme kada će procenat muških i ženskih prevara biti izjednačen, tvrdi detektiv Boža Spasić. Izleti van braka se dešavaju uglavnom za vrijeme radnog vremena, kada ne postoji kontrola partnera, ali noću, tvrde sagovornici. Profesore Miloševiću, čuli smo i ovdje da ste citirani. Koliko je to, mislim, ovako uobičajena pojava da se muškarac vrati, da li se grižom savesti? Prvo da podelimo te odnose međuljudske. Prvi i najprostiji odnos je požuda, je li tako? Drugi odnos je već priločnost neka kad postoji. Zatim zaljubljenost, ali to je isto prolazno, to je niži nivo ljubavi ili privrženosti. Najviši nivo je ljubav ili privrženost koji se gradi ceo život i onda može da traje erotski naboj dosta dugo i kod partnera koji su monogami, je li tako? Znači, ne gubi se, ali je činjenica da u većini veza se polako gubi taj erotski naboj i ljudi se vole, ali sve manje seksa ima, kontakta tog telesnog. A sad to se leči kod muškaraca tabletama i injekcijama u starosti testosterona obično,
se dodaje da bi dobili tu želju. Ako žena je to teško lečiti, sem opet kad prođe menopauza, tu može malo sa testosteronom da se digne libido. Da. Sada pustimo... Da čujemo i naše druge goste. Ivana, vi ste dugo na estradi. Pa i nisam baš tako deo toga. Pa dobro, mislim, niste toliko eksponirani, ali... Nisam eksponirana, da. Da, inače, dugo se bavite muzikom i dugo ste prisutni u tim krugovima. Koliko je to pogodan ambijent za ovu našu temu? A šta mislite što nisam toliko tamo u estradi? Zato što je gužva velika i zato što... Volela bih samo da poenta ove emisije, i znam da će se tako završiti, da nekako odvojimo ljudski rod od životinjskog. Zapravo da se posmatramo kao razumna bića. I znam da će epilog ove emisije biti taj, a ovo što se estrade tiče, postoji jedna narodna onako otrcana, tu se ne zna ko koga, ko s kim, ko šta. Postoje takve mešavine da nema tu više ni muško-ženskih odnosa, nego su i muško-muški i žensko-ženski. I nikada više nisam čula reč možemo da se družimo i da li voliš trojku. I ja sam to uvek povezivala to kad mi neko kaže družimo. Meni to znači kao družimo se u školi, drugari smo, podružimo se, evo, pijemo piće, pričamo. To družiti se u beogradskom slengu uvek treba da se stavlja po znacima navoda. Pa nekako je to ovde. Mislite da to nije prisutno na drugim geografskim širinama i dužinama? Jeste, ali odavde krenulo da se družimo. Ako ćemo dakle krenulo, onda baš nije iz Beograda. Do Beograda je prvo došlo kao prestonice, ali krenulo to iz nekih drugih geografskih širina i dužina. Pa to je jedino zato što niste bili tamo, što je spomenuo profesor Milošević na severu Evrope. Mislim, to je krenulo sa tih destinacija. Ali ja zaista odvajam, znači evo, posle svih mojih godina, iskustava i svega, to životinski nagonsko, pa čak i u toj prirodi i ti životinski nagoni imaju nekakav red. Ja nisam videla više životinja na gomili. Nisam videla baš nekako, možda treba više da učimo. Dobro, to su neke perverzije, mislim, ako su perverzije, to ne bi se usudio baš da tvrdim. Da, sve što je vođeno nagonom. Znači, da li da se dobro najedem, a nije mi pametno, da li da opštim sada ovog momenta jer mi je do toga, a opet, znači, sve što nije regulisano razumom, sve što nije po nekom moralnom, etičkom, ličnom kodeksu, sve to ne valja. I ja ću uvek, mislim, držati taj stav. Tako i na estradi, smatram da ovo debelo ne valja. Zašto su i neke televizije propale? Pa su neki vlasnici televizija nisu mislili glavom, nego ne znam, da ne kažem čime. Zašto su neki poslovi propali? Pa zato što se taj posao dovodi u vezu sa tim nagonskim i sada. Ja kad budem s tobom, ja sad budem noća s tobom, sutra si ti već uspela. A taj neko što je uspeo nije kvalitetan. Znači, kad bi se nekako malo definisalo posao je posao, seks je seks, ne moraju sve medicinske sestre da budu sa lekarima, ja bar mislim, ali... Pa i nisu, naravno. Nisu. Upravo se i pridružio gospodin Andrija Era Ojdanić, čovek koji je jako poznat kao neko ko... Odavno je prisutan na estradi, ali u više segmenata je zanimljiv javnosti. Drži me za ruku dok me najavljuje. Pod stresom sam. Dobar dan. Dobar dan, Ero, i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i vama na pozivu. Da ste jako pozvan za ovu temu, jer nekako specifičan način života i pristup ovim temama je... Sad sezona poljoprivrede, paradajz. Može i u kukuruzu. Nisam upoznao sa temom. Je li nešto o poljoprivredi, kako se sprema azimnica, kiseli krastavčići? Zaboravili ste ono što sam vam rekao da će biti tema, ali i ne zameram vam. Nije škakljiva je tema. Malo sam jumora, nemojte mi zameriti. Vaš pristup toj temi je vrlo delikatan. Nemojte mi zameriti. Sinoć je moj brat i Snaja, Zoran i Sneža pravili... Punoletstvo detetu.
Pa sam se malo uspavao, evo, koristim priliku da ih pozdravim. I oni su pozdravili tebe puno. Hvala. I sve emisije koje ti vodiš, oni prate. Hvala, Veliki hvala, Ero. Za njih. Evo. Uzvraćamo pozdrave. Pa šta da kažem, Pa nešto sam, iz vašeg života, prvo, Ero, prvo, koji je bogat, jako bogat komunikacijama. Na kraju i tim prvo da segmentima. Prvo da kažem da mi izuzetno čast i zadovoljstvo u ovako jednom sastavu, jednoj finoj ekipi da pričamo baš na temu tog. Šta znam, ima, to naš narod kaže, svašta ko na vašaru. Pazi, mi ljudi sa estrade koji se isključivo bavimo estradom i preko 30, 40, 50 godina, recimo isto kao ja, kad su bile velike turneje za vreme stare Jugoslavije, pa krenemo od Makedonije pa do Slovenije i tako dalje i tako dalje. To turneje traju po 60 dana, dva mjeseca. Znači u dva mjeseca u autobusu i jedeš i piješ i prevoziš se i radiš i malo u tim hotelima. Znaš šta je najbitnije? Najbitnije što mi od kuće svi sa estrade, ali kažem bukvalno svi, krenemo izuzetno pošteni i čestiti. A šta se to desi usput? Ali, pokvare su isto se tako, recimo, vraćamo kućama pošteni i čestiti i tako dalje. Ali ljudi, shvatite jednu stvar. Da je blizina čudo veliko. Blizina je čudo veliko. Kad kažem blizina, znači jedan dan, dva dana, tri dana, družimo se, što je koleginica rekla, družimo se, pa krenemo sa nekim druženjem ovako, ajmo na piće, ajmo na kaficu, ajmo tamo, ajmo ovamo, pa posle tog koncerta, recimo malo, negde se zadržimo, pa zaginemo, pa neka lepa muzikica. Znači, pa ono, ambijent učini svoje. Da se zaborave ambijent, porodične i blizina, veze, i blizina, patrijarhalne. Ne, čas porodici. U porodicu ne diramo kao u svetove i evanđelje. Kapiraš? Ali blizina je čudo. Evo, profesor sigurno će da se složi sa mnom i tako dalje. Jer, pazi, ne, proradi nešto. Pazi, svi mi u sebi, profesore, vi to najbolje znate, imamo krv. Niko nema u sebi destilisanu vodu. Pa jeste, samo neko kontroliše tu krv, neko je nekontroliš. Da se razumemo, Buto, nije u nama destilisana voda. Proradi neki, nešto se zagreje, nešto krene. Ja bih molio samo profesora da me malo dopuni gde sam ja za taj. Pre nego što te dopuni, profesor, imamo jedno uključenje pa da čujemo. Imamo nekoga na vezi. Ko nam se javlja i odakle? Halo. Dobar dan, izvolite. Ko je na vezi? Radiša Marković, Požarevac. Izvolite. Hoću samo skraćeno da kažem da dolazi do toga da nedostatak vitamina čoveku što nedostaje, odnosno i ženi, i bez toga ne može da se smiri dok ne pronađe, ne može. Ako nije zadovoljna s partnerom ili partner sa ženom, taj nedostatak što njemu treba, on mora da potraži negde. Ja sam imao jednu lepu prijateljicu, da izvinete, što onako dok u seksu s njome ona jede jabuku, magonice, a završila fakultet, toliko od mene. Hvala što ste se javili. Poždarevac je moj komšinog. Bravo, komšija, svaka čast. Svaka čast. Bravo je čovjek. Marko, vi ste svedok, mislim, onih epiloga, onako surovih u svakom smislu, kad dođe do suda, pa onda tu krenu međusobno optuživanja od podele imovine do starateljstva nad decom. Šta je tu u stvari najmučnije bilo i za vas, a uopšte i za ovaj... Pre svega, da vam se zahvalim Guto na pozivu. Mnogo mi je drago da vas vidim. Ja jako volim kod vas da gostujem. Nismo se dugo videli. I da pozdravim sve moje sagovornike. Drago mi je da sam s njima u društvu. I čast mi je.
Ja bih hteo pre tog odgovora samo kratko da se osvrnem na ovu prethodnu temu. Hvala vam. Ja sam, pa mogu da kažem, u odrastanju imao tu privilegiju da je moj deda, očev otac, profesor dr. Dragoljub Sljepčević, naš poznati, evo vi profesore verovatno znate, poznati endokrinolog. Začetnik endokrinologije, seksološki. Seksološke endokrinologije, dakle i seksolog, i to međunarodno poznat i cenjen. I imao sam prilike da slušam razne priče na tu temu. Pa smo se dotakli toga zašto žena ima dugačku kosu, a ne muškarac. Kako je to nastalo? Zašto žena anatomski ima duži u proseku jezik nego muškarac? Zašto žena ima jači glas? Zašto su njene oratorske sposobnosti bolje? Zašto žena vrišti, na primjer, a ne muškarac? Pa ima veći jezik. To su sve neke teme, imao za sve objašnjenje. On je volao da kaže svaka teorija je tu da bude oborena. I onda je on volao da iznese neku svoju ideju i onda mi tako familijarno sedimo. Uglavnom, eto, imali smo, da li je to sreće ili nesreće, svi smo muškarci, i otac, i stric, i brat, i on, i tako sedimo i pričamo. I došao je i do jedne teze, vrlo interesantne, a to je da je on imao ideju da posle 7 godina, po njegovom mišljenju, receptori, to su dakle koji reaguju na draži, kad je stalno jedna ista draž, profesore, kako se to kaže, oni vremenom postanu imuni, ne reaguju više. I on je rekao da je 7 godina otprilike neka distanca koja dovodi do toga da među ljudima počinje da prolazi međusobna privlačnost, hemija i strast, što je on sve razlikovao. Ali taj prolaz može da se uspori, znači, trudom, nekim trudom, verovatno. Da. Ono što sam ja kao laik u toj tezi, ali možda i nisam s obzirom na ovo što, čime se bavim, Guto, hvala vam na toj najavi, kao neki amaterski psiholog ili psihijatar, radeći ovaj posao, zaključio da žene varaju podjednako kao muškarci. I ja jako teško, što sam stariji, verujem da je čovjek uopšte monogamno biće. I svaka čast, sigurno postoje takvi brakovi, ali vrlo malom procentu, koji su uspjeli da ostanu verni. Mislim da žene to rade mnogo pametnije, mnogo perfidnije. Muškarci vole malo i da se pohvale, ali mislim da za nijansu žene manje se bave varanjem. Ja namjerno govorim varanje, a ne preljuba, objasniću i to. Zato što mislim da je njima više skopčano sa emocijom. One će to pre da urade kad su emotivno zapostavljene, kad muž ili partner ne poklanja dovoljno pažnje, dok će muškarac to više da uradi iz nekih, profesor, vi ćete me sve posle ispraviti, bit će mi drago, iz nekih nagonskih fizioloških razloga. On može emociju nužno, kao što je uvaženi naš poznati estradni umetnik Era, lepo rekao, porodica može da mu bude svetinja i zaista da voli svoju ženu, a da sa druge strane ima neko druženje. Doći ćemo upravo i do takve situacije. Da, tako da mislim da je za nijansu to manje među ženama. I generalno, u malom procentu, ja imam neke klijente, i to jako uspešne ljude koji se bave privredom, koji me ubeđuju da nikada za 20 godina nisu bili sa drugom ženom. Iako su proputovali ceo svet, bili svuda. I to mi je jako fascinantno. Čak sam video... Što je to fascinantno? Pa retko je. Da se raduju, da odu u kući, da što pre budu sa svojom ženom. I to je meni... I decom, naravno. I decom, da, da, da. Ali govorim sad u ovom seksualnom kontaktu, konotaciji između muškarca i žene. Da to postoji, ali mislim da je to jako, jako retko. To su razumne odluke u čoveku. Ako mi dozvoliš... Evo, samo da se kratko nadoveže na 7 godina. Kratko samo, pošto moramo na reklami. Izvolite, Ero. Ajte, izvolite. Reći se kratko. Ovo što je vaš džed rekao, 7 godina i tako dalje. Znaš, sad u današnje vreme, današnja omladina, oni se zabavljaju, ja to zovem dugo zabavljenje, van potpisivanja, van braka i tako dalje. Imam, znam, bilo je kod mene dosta tih koji se zabavljaju 7 godina, 8 godina, 10 godina, pa roditelji pitaju, alo, hoće li ta svadba jednom da bude, pa seljaci gaje tamo 7-8 prasića, 7-8 ovnova za svadbu i tako dalje. I naprave svadbu. Posle mjesec i po 2 dana još puca. Dešavalo se to. Zbog čega? Zato što se oni zasite jednog drugog, ispuraju sve fazone i nema ništa novo što može da ih emotivno zagulica da bi došlo do sada. Dobro, ovdje su se baš zakuktale strasti, pa da čujemo. Marko, vi ste htjeli da objasnite prevaru i varanje. I terminološke razlike. Da. Imamo 2 tipa brakova. Dve forme za zaključenje braka u Srbiji. Crkveni i svetovni, odnosno građanski brak. Crkveni brak je takav da
crkva ima svoje učenja neke smrtne grehove, oprostive, neoprostive ili sedam najtežih grehova itd. Na spisku od nekih 150 grehova, ja sam taj spisak čitao, ima raznih interesantnih stvari i između njih, između ostalog, stoji preljuba. Dakle, vi ste izvršili preljubu samo kada ste stupili u koitus, kako mi pravnici kažemo, kontakt sa drugom osobom koja nije vaša žena, a zaključili ste crkveni brak. Ako ste vi zaključili samo opštinski brak, vi ste potpisali ugovor, nemate crkveni brak i vi ne možete da izvršite preljubu, jer nije greh automatski, ne podleže tome, nego možete eventualno da izvršite prevaru. Tako se zove, da kažem, kolokvijalno. Prevara znači, ali kad je prevara? Ako smo mi potpisali građanski ugovor i stupili u brak, postoje takozvani otvoreni brakovi. Ja sam kao advokat svedočio o tome puno puta. To znači da su jedan i drugi supružnik prećutno ili izričito pristali da mogu da imaju druge partnere. Onda, vi ako budete s drugom osobom, vi niste prevarili tu osobu. Jer je vaš dogovor da to možete da imate. Ako imate dogovor da ste na izgled monogamni i da se nećete biti s drugim partnerima, vi onda možete eventualno da izvršite prevaru. A nije to baš odomaćeno u ovim našim... A da ćemo sa Turskom, gde imate pravo u nekim šerijatskim zemljama, ne, Turska je već sad otišla u modernizam, nego neke šerijatske zemlje koje su i dalje primenjuju šerijatsko pravo, vi imate muškarca koji po zakonu ima pravo da ima četiri žene. I svako im mora da da isti status. Ali nije to baš tako. Ja radim sa mnogo naših ljudi, izvinite, sa ljudima iz inostranstva, pa su neki naši ljudi u vezama upravo sa ljudima muslimanskih veroispovesti. Ne mogu oni tek tako da imaju još te tri žene. Prva i te kako mora da se složi, a najčešće uopšte neće da se složi. Pa je to i tamo ipak retko. Tako je. Istina. Da. Ali je moguće. Dobro, znači njena reč je presudna, mislim da. Da. Ali Marko, ovo što ste rekli, crkveno venčanje u crkvi, blagoslovi i tako dalje, i opštinsko ovom, ali postoji ono, kad se ta zlatna nit od mozga do srca i dalje usija, vi kažete, Bože me oprosti, ja ću da napravim to. Ja ne mogu da joj odolim, dobra je riba, pa eto, znači, prvo se pomoliš, prekrsti, pomoliš se Bogu. Bog sve oprašta. I kao onda si spaš. Bog sve oprašta. Dobro, treba da razumemo da ako smo mi u nekom partnerskom odnosu i partner sa nama izgradi neko poverenje, prosto prvi odnosi u kojima gradimo poverenje i prepoznajemo šta je to ljubav, ako imamo sreće da imamo dobre roditelje, to su odnosi sa roditeljima. Kasnije to bivaju prijatelji i partneri. Ne možemo nekako pobeći od toga da kada partner sazna da je prevarena, prevare se najčešće otkriju, da je to jedno veoma teško stanje. Trauma, da. To je trauma, relacijona trauma, trauma u relaciji između dvoje ljudi. I da zaista ono što se dešava ljudima koji saznaju za preljubu najčešće jeste gubitak apetita, oni kopne, mršave, imaju često suicidne misli, oko 60%, elementi posttraumatskog stresnog sindroma, tu nastaju i čovek se veoma teško, oko godinu do dve od toga oporavlja. Onda sad mi možemo, eto, pomoliti se Bogu i reći, Bože, oprosti mi, ali šta ćemo sa time kada... Pa nismo sigurni da nam je oprostio. I nismo je to sigurni, ali šta ćemo da radimo s onim našim partnerom koga smo povredili za ceo život? Šta da radimo onda sa time? I jako je teško kada radite sa preljubama, ja veoma često gledam partnere, brakove u kojima se jedna ili više preljuba pojavila i zaista onom koji je prevario na kraju bude teško da gleda koliko se njegov partner pati i koliko je to bolno. Ne može da funkcioniše normalno pre svega narednih nekoliko meseci do nekoliko godina. I ne možemo da to gledamo van konteksta povređivanja drugog ljudskog bića. Ja bar tako razmišljam. Sad možda sam ja ovde s Marsa pala, pa... Ne, niste pali s Marsa, nego upravo... Ja kad god sam moju pokojnu Ljupku prevario... Ljupka saznala? Molim? Ljupka saznala? Pa dođu prijateljice pa je se pohvale. Pa dobro, a čekajte, a kako je Ljupka? Sedi tamo. Možda to vaš neki mačo meno, ili vi tako mislite da tako jeste, ali kako je bilo Ljupki? Jel možete to da nam ispričate? Priđu, pa kad videli smo Eru, sedi tu i tu, sa 3-4 dobre mačke, Boga mi Ljupka. A znaš kakav je njen odgovor bio? Kakav? Kaže, pa Boga mi, da ste ga videli sa nekim
muškim društvom da ispija flaša, flaša. Znaš, ja bi se zabrinula nešto sa mojim erom nije. A to što ste videli u društvu lepih devojaka, to je njegov život. Dobro, to je ono što je rekla, to nije sigurno se tako i osjećala. Ona je bila velika, velika genijalka koja je shvatila i razumela. A ja sad kad bi rekao koliko sam puta prevario, vi bi svi popadali ovdje u nesvest. Imala bi hita samo da sipa. Da ne pa čekajte, jer onda ste vi Ljupku povređivali veoma često. Molim? Onda ste je povređivali veoma često, jer ste je voleli. Ja sam se njoj zakleo na grobu kada sam je sahranjivao. I rekao sam, Ljupka, večna ti slava, neka te anđeli čuvaju, shvati jednu stvar. Nikada se oženiti neću. Niti će bilo koja prošetati mojim dvorištom kao moja žena. Može da prošeta kao drugarica, prijateljica ili ljubavnica i tako dalje i tako dalje. Već koliko sam godina, od 2009. sam ja udovac. Da li me razumete? Da. Ali koliko je to utešno u ovom trenutku za Ljubku i bilo, to je sad posebno pitanje. A Ljubka kaže, sad me zabave, nećeš ti sad, kad ti nisi bio. Kažu da vreme leči traume. Ili te samo dovoljno pripremi da prihvatiš ono što moraš. Da li vas, profesore. Da li vreme leči traume? Pa pazite, uopšte emotivni život čoveka zavisi od nekih hormona koji se luče u mozgu, od sreće i tako dalje, sad ne pominjamo, serotonin, oksitocin i tako dalje, koji se vremenom troši. Ne luči se više toliko i sigurno kad prestanu ti receptori da rade, što danas je nastavila, pošto ste već pomenuli Sljepčevića, Svetlana Vujović, profesorka s kojom sarađujem. Da, njegova studentkinja. Da. Da, i supruga. Mislim, živjeli su zajedno dugo. Tako da je naučila dosta od njega. Tako da to sigurno to prolazi. I to je ta vrsta zaljubljenosti, nekako intenzivna. To prolazi za godinu, godinu i po dana i onda se izgradi ili ljubav ili se veza raspada. Ili privrženost. E sad, mi moramo te razlike malo da pokušamo. Jedno divno predavanje na kongresu u Americi, seksološkom kongresu, je profesor Crane podelio i napravio razlike između žena i muškarca kad je u pitanju prevara, seksualnost i tako dalje. Prvo je bitno zašto se to dešava. Muškarac je prikazao kao pojačalo koje ima jedno dugme, on-off, a ženu kao predpojačalo sa 20 dugmića. Znači, žena je mnogo komplikovanije biće od muškarca. Govorim u proseku. A onda je rekao neke faktore, 10 faktora koje su značajne muškarcu, a koje su značajne ženi. Kod muškarca je vrlo bitna lepota, izgled žene, to mu je na prvom mestu, i zato verovatno se i žene tako nakite nose, oblače specijalno. To je priroda udesila. A ženi je na prvo mjesto autoritet muški, a ne lepota. Naravno, ima i lepota utjecaja, ali tek na sedmost. Pre toga je i sigurnost, ekonomija, znači razum neki prevlađuje, a muškarce nagon tera, to je prvo za kontakt, a posle se ili razvije, ovo što smo pričali, i ljubav ili zaljubljenost ili ne. Tako da muškarac može da ima jedan odnos, dva odnosa sa ženom. Drugo, ono što ženi nije bitno kao muškarcu, to je kvantitet ili kvalitet. Ženi je bitniji kvalitet nego kvantitet. Muškarcima je bitan veličina i kvantitet. Kad se hvale, 5 puta sam spavao sa ženom, od toga žena nije doživjela nijedan orgazam sa tih 5 puta. Ili kad kaže, rasturio sam je. To je nemoguće. Ako vas žena voli, ne možete da rasturite. Da imate i 20 cm penis. Znači, veličina nije toliko bitna. Ako vas ne voli, nju će boliti i mali penis. Jednostavno, ne pripremi se vagina kako treba. Vagina je 8 cm duboka. Znači, a rastegljiva je kad je pripremljena žena i do 15-16 cm bez problema može da uđe. Naravno, postoje anatomske razlike individualne, ali je to otprilike. A muškarcima penisi prosečni su 14 cm erekcije. Znači, da li santimetra, dva, gore ili dole. Tako da je to nebitno. Druga stvar, žena može taj orgazam da doživi i bez penetracije. Može da doživi dodirom ruke, kad je, što kaže, ja njega uvek, ovog setiću se imena, pevača našeg čuvenog, rekao dok sam bio mlad u svom selu, do devojke nisam mogao da dođem i kad budem s njom, ona malo prne, misli na doživljaj, a sad, kaže, sve virište i tako dalje uživaju, a kaže, zamisli Tito, taj nije ni morao ništa da radi, misli, samo dodirne ženu. A to je taj autoritet. Ja u poslednje vreme, iskren da budem, se maksimalno potrudim da moja partnerka, ona doživi orgazam, a ja da budem u drugom planu. To je sazrevanje. I ona kad krene na mene,
Ja kažem, Maco, alo, nemoj da mi galopiraš. Pusti tenzije. Pusti mene da te ja pripremim za dobro večer, za dobar sesij, tako dalje, tako dalje. I onda, profesore, da se dohvatimo. Mi izgorimo kao benzin. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Sad često nauku malo dovacim. Znači, tom predavanju sam čitao dosta i gledao. Freud je to započeo, naravno najviše to razotkrio. Šta je ženi potrebno? Njihova histerija i tako dalje često je lečio erotskim nadražajima, sa pomagalima i tako dalje. Da ih je opušta, da bude žena slobodna. Ženu kad oslobodite, kad se osjeća sigurno kod vas, ona može da doživi orgazam za minut, dva. A muškarcu treba, prosječnom muškarcu, čak i pri masturbaciji kad je slobodan, 4 minuta. Druga stvar, hormonski gledano, posle erekcije završene, muškarca se luči progesteron i prolaktin koji kontra erekcije. I skoro svim muškarcima treba određeno vreme, mlađima manje, starijima duže, da se vrate hormoni. Da se resetuju. Da se resetuje. A žena kad postigne, ti hormoni njoj ne smetaju, kad postigne taj vrhunac koji teže dolazi do toga, ona može da ima, što kaže, multiply orgazam, znači serijski orgazam. Ivana, izvolite. Jedno i iskustveno i empirijski, a i ono što znam. Što je više menjanje partnera od strane žena, znači menja muškarce zbog seksa, kvalitet seksa će biti mnogo lošiji. Osjećaj u njoj će biti mnogo lošiji. Ona će se kvalitativno, negativno menjati. Ona će možda izgubiti sebe u svemu tome. Kada muškarci menjaju mnogo žena, hvale se samim sebi, okolini ili sad kako Era kaže mnogo žena, ovo ono. Era, ja mislim da biste vi bili najsrećniji u svom životu da vi nikada ljupku niste prevarili. Da ste vi samo sa ljupkom u svom životu bili i bili heroj seksa na 100 načina sa ljupkom, a ne heroj seksa sa 100 žena na jedan način. Ja bih bio teški bednik i siromah da je to se dogodilo kao što ti kao. Evo, ja bih tako molela da... Dobro, različita mišljenja. Ne, ne, Ivana, bravo. Ja mislim da je kvalitet moje iskustva. Ja sam imala jednu vezu koja je trajala 1,5-2 godine, ne sećam se. Sve najlepše u mom životu do sada, današnjeg, sam tu osjetila, tu doživela. To je bio jedan momak koji je meni bio fizički, mentalno vrlo sličan, s kojim sam se ja razišla zbog mog pevačkog poziva. To nisi ostavila pevanje? Ne, pevanje je moja prva ljubav i kad se ljudi raziđu na tom nekom, kad se ne poklope ta neka... Kad nema podrška. Da, kad neko ne želi da te podrži. On ne pristaje na vas, negira vas. A kada sam počela da imam kraće veze, da bi potražila nešto, mnogo manje zadovoljstva je bilo nešto što nema budućnost. Ja kažem, kad bi čovjek se rodio i tog momenta saznao ko je njegov budući partner za čitav život, i s tom osobom samo da bude, da nema nikakve nemire, nikakve trzavice, samo tu prijatno i tu da se radi na što više uživanja, a da se posveti karijeri, deci, putovanjima, svim mogućim lepotama života, a seks je seks. Nije seks sada izmišljanje gluposti, pravljanje čopora, različitih poza. Seks je vođenje ljubavi sa osobom preko puta, oslobađanje i, mislim, ne znam... Imamo nekoga na vezi. Hajde da saslušamo našeg. Da. Dobar dan, koga imamo na vezi? Ko nam se javlja? Nada vam se javi iz Rakovice. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ko nam se javlja? Nada iz Rakovice. Izvolite, Nado. Molim? Izvolite, recite. Htela sam da pitam, ali vidim, oni pričaju na televiziji, pa ne znam, ne da mi da kažem da pričam. Recite, slušamo vas. Htela sam da pitam Eru, što je rekao da je on ženu prevario ljutku. Kako se ona osjećala? Ja sam 51 godinu živjela sa mužem u braku. Prevario me možda 100 puta. Ali ja se osjećam, a 17 godina sam udovica.
ja osjećam se i danas pogaženom, poniženom, ne, kako da vam kažem, nevoljenom ženom, a volili smo se kao momak i devojka da nismo mogli jedno bez drugo da živimo. Hvala vam lepo što ste se javili. Čuli smo vas, čuo vas je i Era, a mi ćemo da pitamo našu gošću Ivanu Sinđić. Da li je iskrena ljubav izdignuta iznad seksualnosti? Mogu samo gospođi da odgovorim. Potpuno je normalno da se gospođa osjeća tako, zato što upravo to saznavanje jedne ili više preljuba od našeg partnera u toku braka kao trauma ostavlja neke posledice, a to je da mi mislimo da nas je neko prevario zato što mi nešto nismo dovoljno vredni, možda nismo bili dovoljno dobri, možda je to do nas. I uglavnom to, taj gubitak, trajni gubitak poverenja i poniženost je to što prati nakon preljube osobu koja je to doživjela. Tako da osoba to nije, gospođa vratno proradila i nije na tome radila. Da li je, izvinite, jel biste... Da li je iskrena ljubav izdignuta iznad seksualnosti? Pa ja mislim da nekako ljubav jeste u stvari briga za razvoj druge osobe. Kada mi radimo sve, da ta osoba postane sve što ona može biti, sve ono za što nosi potencijal i da je u tome podržavamo. Ali rekla bih da seksualnost jeste komponenta ljubavi, tako da oni brakovi gde se ljudi zaista vole i brinu o razvoju jedno drugoga, ako tu nema seksualnosti, onda to ipak nije potpuna ljubav. Seksualnost je važna komponenta ljubavi. Ne bih rekla da je to nešto izdignuto. Partneri treba se slažu na nekom psihološkom nivou, da imaju o čemu da razgovaraju, na emocionalnom nivou, dakle da gaje emocije jedno prema drugome, ali i na intimnom tom nivou ili seksualnog, da imaju dovoljno dodira, poljubaca, seksualnosti. Sve to dolazi u sklopu ljubavi zapravo. Profesore, koliko je intimna bliskost bitna u očuvanju emotivne veze? Pa, znak jednakosti... Da li je presudna ili je bitna i koliko je bitna? Znak jednakosti je postavljen između muške impotencije i ženske anorgazmije u komunikaciji. To govori da ženi treba sloboda, da ne treba da bude kurva koja je preslobodna u seksu, jer time ona prikriva svoje želje i potrebe i ne daje od sebe ono sve što bi mogla. Ako je muškarac opusti, prihvata je tako kakva je prirodna u seksualnim odnosima, njoj je mnogo lakše. Seksualni nagon je naš možda najjači nagon koji imamo i on ste, vi ste lepo rekli da može i da se ugasi, on može da se preusmeri. Znači, ne mora da se izdvoji samo na seksualnu aktivnost, nego može da, što su Amerikanci objavili listu serijskih ubica sa seksualnim izopačenosti koje ih dovode da ubijaju žene, to su nekrofiličari ili da imaju seks sa mrtvim osobama, recimo, i razni su to podaci. Ono što je za seksualni nagon, a naučnici neki vrhunski su ga ugasili, pretvorili su ga bukvalno u slikanja, u neke druge stvari. Tako da ne svi naučiti, naravno, nego pojedini kad se predaju nečemu, to je njihova ljubav. Vi ste rekli da vam je pesma bila najviše ljubav. Tako da pitanje koliko vam je tada seksualni nagon bio izražen. Molim? Pa jeste, mislim, to su neke odvojive, zadovoljni ste. Odvojive kategorije. Nije to ovaj... pojačana seksualnost može da se umiri verovanjem, religijom, postovima, molitvom i kažu što je žena lepša, treba da bude ovaj veći vernik. Postoje načini s kojima treba da se prave neki... U većim iskušenjima. Da. A dobro, seksualni... I tu je bitno, samo još i ja ću da završim, neću više. Opet, Ana Maria Giraldi, koja je psiholog, baš na jednom kongresu u Kairu, je lepo, ima svoju bolnicu koja se bavi ženskim seksualnim problemima i ona je prvo što je počela, kada je počela predavanje, da je u seksu bitan kvalitet, a ne kvantitet, niti veličina, što sam rekao malo pre, i objasnila je da je bolje šta je normalno, što je uvek treba poći od toga i šta je prosečno, da je bolje imati jedan seksualni odnos mesečno kvalitetan nego pet dnevno nekvalitetnih. A kvalitet se ogleda u tome da li su oboje zadovoljni, tako? Da, i seksualni nagon može i da se sublimira jako dobro. Pa onda, recimo, videli ste kad fudbalere drže u karantinu. To sad vi bolje znate jer se muškarac, prosto sva ta njihova energija, pa čak i seksualna, tada je uložena u trening. Naučnici jako puno, ili umetnici, mogu da stvaraju,
ako potisnu taj neki seksualni nagon, on se jednostavno samo pretvori u izdanak nečega drugog, u neku kreativnost. Energije, da. Muškarac koji je lovac, strasni, on često doživi orgazm, ne pravi orgazm, ali doživi jedno pražnje, jedno zadovoljstvo na reset kad ispali metak svoj. Ko bi mene uspeo da stavi u karantin? Ja bih voleo da vidim tog trenera. Pa nema šanse, brate. Pa ja bih preskočio... Ero, da vas ja nešto konkretno pitam. Da ga ne dopadim. A vi ga niste preusmerili. A da ja vas pitam nešto. Da li vi znate koja je najčuvenija kuhinja na svetu? I najbolja? Koja? Molim? Koja? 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 Pa ne znam. Ne znate. Pitam vas, da. Srpska kuhinja. A da. Krompir, pasulj, krompir, pasulj, krompir, pasulj, krompir, pasulj. A da, od toga se rađa želja. Dajde malo neke lignje na žaru, pa kakve su, takve su. Nemoj da pričamo. Ero, da vas ja nešto konkretno pitam. Da li ste vi nekada osetili grižu savesti kada ste bili sa nekom ljubavnicom u odnosu na vašu ljubku? Pazi, ja kad vodim iskren i željen seks, ma recite vi meni, ne vi kako ste se osjećali. Uto, polako, imamo vremena. Evo je sve televizija, nacionalna televizija. Ako treba da probijemo termin, probit ćemo profesora i termin. Jer tema je fantastična. Da se razumem. Ja kad imam taj željeni seks, to profesor kaže, nagon, a ja sam sada, mala, nemoj da se smeš. Znači, životinski seks. Ja govorim u oblacima. Ja sam skroz gore, negde na 11.000 metara iznad tihog okeana, letim za... Bez padobrana. A za seksualni kontakt uvek radite i penetraciju ili nekad i ne? Kada? Penetraciju, ubacivanje, ono, klasika. Kao, je li tako? To se podrazumeva. Ja kad nju nazvam telefon, Maco, hoćemo se vidimo večera. Ja sam već počeo da gori. A zamislite da nije seksualnosti lepa večera, lepa atmosfera, piće, razgovor... dodir ruke. I to je seksualnost. Da, jeste. Sve počinje tako, profesor. A ne mora se završiti. Ali finale... A što mora? Što mora finale? Ja dok ne dođem do finala, ja to ne računam. Ne računate, da. Ja častim i konobara za lepo usta. Znate šta isto postoji? Častim i parkinđiju koji čuva kola. Svi su u dobit. A znate šta postoji kao jedan od faktora zašto muškarci češće to rade nagonski? Zato što su slabiji seksualno žena. Imaju potrebu da se dokazuju, da jure i da potvrđuju, da vežbaju svoj. To je kao žene koje su nifomanke, one često imaju anorgazmiju. I onda stalno traže da dožive to sa muškarcem. Ali ja moje partnerici kaže ovako, Maco, ovo malo pre što sam rekao. Ona krene pa se zalupa, pa ovo je kaže, alo, nemoj da me izgalopiraš. Dobro, te oko ti detalja. Nemoj da me izgalopiraš. Ali pitali ste ga, je li ga izla same? Pusti me, izbegava odgovor. Pusti me da skapavam u ovom prostoru, u tvojim rukama, u tvojom zadanje. Vi ste mi odgovorili na konkretno pitanje. Molim. Da li ste ikada osetili grižu savesti, a toliko puta ste... Ne. Ništa. A to je veliki problem. Tog trenutka... To je veliki problem. Ne tog trenutka. Ma u životu. Osle to. Ma joma, kakav sam. Evo, ali imate tip žene i sve žene. Pa prema ljubki. Jel imate tip žene neke? Veliko poštovanje. Ma dobro je poštovanje što se tiče... Bilo i ostalo. To je nedostatak vaše empatije prema osobi sa kojim ste. Vi kad ste u nekom odnosu, vi kad ste u braku, u vezi, vi u to ulažete. Znači nije to samo mi smo se sad tu, smo se malo ovo ono i to je to. Ti u to ulažeš i život, i emocije, i nade. Znate šta? Kad vam se sruši nada, to je kao onim na plastičnom primjeru kad su uložili i izgubili staru deviznu štednju i ostali su bez ičega. To je kao kad ulažeš u banku. To su budale. Nada je najskuplja stvar. Žena imala nadu da ima pored sebe vernog, odanog muškarca s kojim može da živi, da gradi. Ona je bila 1000% sigurna da nikada je ja ne bih ostavio na cedilu i tako dalje. Pa ne radi se ostavljanje. Dobra majka, dobra snajka, dobra domaćica, dobro sve. Ali eto, možda je to neka njena loša sudbina što se strela sa mnom i što se udala za mene. Pa ona se verovatno nadala da će ti se promeniti, ali Ero, gde vam je super ego, gde vam je moralni konstrukt ako vas nije... A šta je s vašim moralom ako vas nije grizla savest kad Ljupka sazna da ste je varali? Njoj sigurno nije bilo lako. Obično se ljudi preispituju, obično je grize savez kada partner sazna. Nikada ne treba priznati. I kad jesam, nisam. A kad se pojavi dokaz,
Kakav dokaz? Pa lepo. Neću ja sam... E, to je dokaz. Advokata, da kada me brani. Ovo je odlično. Jedino je to dokaz. Samo da pitam Eru. Ero, šta tebe privuči? Ja imam dvoje vanbračnih dece, alo. Pa to je dokaz. Jel su se oni rodili dok ste bili u braku sa... Dete iz Obrenovca, ćerka, sela na biciklu i otišla da upozna dedu i babu i moju suprugu u Leskovac. Ona je dočekala kao Milenu moju. Pa znači, nema šta tu da... Nema tu šta imam. To je tvoj kraj. Ero, samo... Šta ti priluči? Izvidi, profesore, molim. Pa moraš da mi odgovoriti. Svi ovi ljudi koji imaju vanbračnu decu, a ne priznaju, to su neljudi. Šta tebe privlači za seks? Seks te privlači ili te žena privlači? Ovo. Mislim. I jedna i druga. Šta te privlači da imaš seks nekom ženom? Da li te žena privlači? Ili imate tip ili nema tip? Profesore, ja nju kad skeniram sa ovim mojim buljavim očima i kad meni oči zacakle... Da, noge su sve... A vi znate o čemu pričam. Ali šta je, zbog čega ti zacakle? Ja joj pogledam... Prvo joj pogledam kakve su joj štikle. Na noga, na sandalama. Tu radi skener, znači. Stane i čekajte, molim vas, malo. Kakve su štikle? Ako je štikla izguljena i ako je malo ovde nokat, lak spao sa nokta, ona ne dolazi u obzir za mene da je kraljica. Znači, volim doteranu, pedantnu, da ima stila, da ima i grudi, i struk, i nogicu, i guzu, i facu, i žlu, i sve. I to je to. Ja to sve kažem, ja je odmah skinem golu. Je li imate tip žene, neki idealni da opišete ili nema veze? Pa slušaj, uglavnom su, misliš, plavuše, crnke... Pa to, kakav je vizualni tip? Lakše proceniti koje nisu njegov tip. Mora da bude to. Uvek sam imao crnke i neku smeđu. Idealan za silinu. Samo jednu plavušu i sa njom sam da izvineš na J. I to je to. Znači, više ste brinete. Imamo nekoga na vezi, da čujemo ko nam se javlja. Ko nam se to javlja, da vidim. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. U programu ste, ko nam se javlja i odakle? Ajde da ostanem bez imeni. Ajde, ako može, ajde, mislim, mada... Nemam razloga uopšte, ajde, recimo Radiša. Dobro, Radiša, izvolite, Radiša. Slušam emisiju i gledam, slušam Eru, slušam sve redom. Ja se slažem sa Erom, apsolutno. Nešto smo u sličnoj situaciji. Ja sam, inače, sasvim druga prirodna posla bila, ali putovanja uglavnom po Evropi, takav mi je posao bio. I na tim mojim putovanjima je bezbroj, što kaže Era, pali mi u nesvijest koliko je avantura bivalo i tako dalje i tako dalje. Međutim, znači vozač. Međutim, ja sam imao ženu, nažalost više je nemam, na onom svetu je. Onog momenta kada stignem u Beograd, ja zaboravim što je bilo pre 5 minuta, ja idem kući, ja imam ženu, decu, koju sam najviše volao na svetu i uglavnom je to moj život. Nikad me avantura nijedna nije zaslepila da odem da zasranim na drugu stranu. Ne, apsolutno ne. I to ne smatram prevarom. Ja to ne smatram prevarom. Da, razumeli smo, Radiša, upravo ćemo sad baš taj slučaj da... Priča podsjeća na kuce kad su u teranju. Odu, izlude se i onda dva meseca... To su seksomani, to nisu... Dobro, ovo je neka situacijona prevara koja u principu... Pa prevara je, čekajte gud. Pa prevara je. Pa prvo, varali ste ženu jako puno puta. Prevara može biti emocionalna, seksualna i emocionalno-seksualna. Tako da vi ste varali ženu u vidu te seksualne prevare, ali ste je varali... To što vi ne smatrate, to vi sebi olakšavate tako što racionalizujete da to nije prevara. Naravno da jeste. Imali ste sreće što ona to nije saznala, jer ako bi saznala, onda bi se istraumirala, pa biste imali probleme u braku i tako to je neko moje viđenje. Kad ste to spomenuli, šta donosi trenutak saznanja? Pa trenutak saznanja donosi šok. Pa evo, šta ljudi opisuju?
desi se ona reakcija friza, nekome se ukoče noge, neko padne, neko u tom momentu ne može ni sfinktere da iskontroliše. To isto važi i za mušku i za žensku populaciju. I podjednako. Neko povraća, neko jednostavno ne doživi to možda sa toliko fizičkih manifestacija, ali sa manje da. A onda u danima ne može da spava, ne može da jede, onda ga jure te intruzivne slike, onda pada u depresiju, onda mu je teško da prosto izlazi napolje kasnije, jer sve nešto trigeri u spoljašnjoj sredini. Boja nečije kose koja podseća na ljubavni, boju kose muževljeve ljubavnice može kod osobe izazvati da se u tom momentu osjeća isto kao da je tek sada saznala i donosi jednu krizu ogromnu u braku gde većina ljudi želi da ostane u tom braku. Retko se razvode zbog preljube nekada, ali je ređe, ali donosi jednu veliku krizu gde prvo poverenje je narušeno, a drugo, znate, vi nekome verujete recimo 20 godina i mislite da taj brak, da vi tu oboje, da se volite, da ulažete u decu, u neke zajedničke vrednosti i odjednom shvatate da je taj neko 10 godina u aferi s nekim drugim. I onda čitav taj konstrukt braka vam se sruši i vi doživljavate gubitak. Gubitak je, čak parovi nekada umeju da kažu da je lakše bi mi bilo da je partner umro, to bi možda lakše preživao nego što proživljavam ovo što je živa, proživljavam gubitak tih svih mojih ideala i tog braka koji, moje ideje braka, jer to nije takav brak, to mora da se rekonstruiše da bi brak ovo opstao. To je izdaja. Da, a izdaja kao izdaja, mislim, to je jedan od najvećih grehova. Čak je i u Bokaču smestio izdajnike u deveti krug pakla. Mislim, to je prvi put kad se čitao, bilo mi je čudno. Ali izdajnike države? Ne, izdajnike i porodice, i prijatelja, i države. Nije to bilo samo veze. Izdaje je izdaja. Mislim, ko jednom izda, taj će uvek da izda. Da li će to biti supruga, porodica, prijatelj ili država? To je jedan moj klijent rekao posle prevare supruga. On je govorio, ja sam mu pokušala taj brak da spasem i oni su to i uspeli na kraju, ali on je uvek govorio, ali Juda je Juda, Ivana. Uvek se plašio da će ona to uraditi. Pa uvek postoji sumnja u to i očekivanje i nadanje. A da vidimo, imamo jedan prilog 15 surovih istina o braku. Pa da vidimo sa našim stručnjacima i gostima koliko su oni saglasni da su to te baš surove istine. Pod 1. Brak ne rješava vaše probleme, ni samoću, ni osjećaj praznine. Brak ne može da kompenzuje bilo čije nedostatke. Naprotiv, u braku će oni još više doći do izražaja. A druga osoba neće ćutati. Morate da naučite kako da se izborite sa svojim nedostacima. 2. Niko vam neće iskreno reći da je bolje ostati sam nego prihvatiti neku opciju samo zato što mislimo da druge neće biti. 3. Djeca ne donose uvijek samo sreću. Sa djecom dolazi gomila problema. Nespavanje, totalni gubitak ličnog vremena, nekada i cijelog života. 4. Brak je velika obostrana odgovornost ako je svako odgovoran za sebe, a ne za partnera. Sve će biti mnogo lakše i ljepše. 5. Svaka porodica koju smatrate idealnom ima svoje probleme, da ne kažem mračne strane. Ne postoji savršena porodica. 6. Svaka ljubav prolazi. Ako niste naučili da lijepo razgovarate, poštujete i brinete jedno o drugom, ta veza teško da će biti trajna. 7. Mnogi parovi lažu jedno drugo kada je u pitanju seks. Žene glume orgazme, nekad i muškarci, i oboje su nezadovoljni i ljuti. Morate da naučite da pričate o svemu, pa tako i o seksualnim željama i svemu ostalom. 8. Ako od početka nemate ništa zajedničko sa partnerom, male su šanse da će se tako nešto vremenom pojaviti. U tom slučaju nemate na šta da se žalite. Sami ste birali. 9. Morate da naučite da priznate svoje greške. Ako ste shvatili da osoba koju ste izabrali nije za vas, idite. Ne zavaravajte ni sebe, ni partnera. 10. Ljudi se ne mijenjaju, već se vremenom otvaraju i skidaju maske. Svojom ljubavlju nikoga nećete promijeniti. Ako vaš partner odluči da se promijeni zbog vas, to je njegova odluka i to može da uspije. Ali ako mislite da ste čarobnjak koji sve može uz pomoć ljubavi, zapravo ste samo blesavi. 11. Nikakva duhovna praksa neće vas spasiti od realnih problema. To što ste odlučili da ne vidite probleme ne znači da će oni nestati. 12.
ne možete da živite po tuđim savjetima. Jednostavno, ista stvar ne funkcioniše kod dvije različite osobe. 13. Sa muškarcima je lako. Njima treba podrška, neko da ih sluša, hrani i da im ne oduzima njihovu ulogu. Lako je i sa ženama. Sa njima morate da pričate, da ih volite i pružite im osjećaj zaštite. Lako je sa svakim ako ste iskreni i ne želite da uništavate partnera na bilo koji način. 14. Stvaranje porodice i rađanje djeteta treba da dođe onda kada ste za to spremni i kada to istinski želite. Mišljenja drugih ljudi i stavovi društva ovdje jednostavno ne treba da budu uzimani u obzir. 15. Ako ste pogriješili, oprostite sebi i krenite dalje. Život je previše lijep i zanimljiv da biste ga sobstvenim rukama pretvorili u pakao. Profesore, kako vam ovo izgleda? Pa, samo se ne slažem da je ljubav i privrženost tako lako prolazna. Zaljubljenost je prolazna organski, hormonski. I to zato predlažem ljudima da vezu ipak da održe pre braka godinu, godinu i po dana kad počne da prolazi zaljubljenost i kad se ne vide mane tuđe, jer ljubav podrazumeva i da se prihvataju te mane, da se čovjek voli i sa manama. A zaljubljenost to ne vidi. I onda može doći do razočarenja, ti brzi ad hoc brakovi posle mjesec, dva dana ulaze u komplikaciju posle dužeg vremena. Tako da, eto, to, mislim, to je i oca Marić svoje u knjizi pisao, da jedan veza treba da traje, da prođe bar sva godišnja doba, da bi se upoznali ljudi i da prihvataju i da počnu da se vole. Da, da se utvrde nedostaci na vreme. A mada, znate kako... Pa ne, ali nisu nedostaci nešto što je loše. To svako ima. Ne, naravno. Idealno. Pa da li mogu ali da se isprave da se ili ne mogu da se isprave, ali definitivno, volite nekog, volite posle godine i po dana, ako to ne uspe, onda svako na svoju stranu. Mada, znate šta kaže Ivo Andrić? Kaže, žena će vam uvijek naći neku grešku ako niste, osim ako niste teška baraba. Onda će vam tražiti dobre strane. Da, da, da. Ali znate šta, nismo pričali uopšte o mozgu, kao što bi rekla Karleuša, najvećem seksualnom organu, što je tačno. Jera čak nije u svojim seksualnim kontaktima, nije pominjao pametnu ženu i pametan muškarac. Pa žene pre svega ovdje duhovite, pametne muškarce, a nagonsko biće kao što je muškarac, često ne obraća pažnju na lepotu obraća. On čak i izbjegava pametne žene. Izbjegava, imate da. I taj pojam... Uspešne žene... Često su bez muškarca. Usamljene, da. Ali imate i taj pojam, vi to sigurno znate, safioseksualnost, pa onda nekoga zaista i uzbuđuje taj deo, nečiji intelektualni. A htjela sam nešto da vas pitam, pošto vidim da se jako lepo razumete tu biohemiju ljubavi i zaljubljenosti. Ja sam to dosta dugo izučavala i onda sam ovako razmišljala. Pošto zaljubljenost, ja smatram, ne smatram, nego je to dokazano, mi smo drogirani iznutra, serotoninom, dopaminom, oksitocinom i tako sada da ne davim sa tim stručnim stvarima. Ali ona traje od nekoliko mjeseci do 3 godine, ali ja sam sklona da mislim i 6, jer sam vidjela ljude zaljubljene 6 godina. Međutim, ja mislim da je to nekako biologija uredila tako, da mi imamo neki određeni rok. Kada smo opijeni, ne vidimo puno mane u zaljubljenosti, idealizujemo. I onda napravimo decu, imamo sasvim dovoljno vremena, pa posle neko se zavali, neko se raziđe, ali ta deca su dovoljno dugo mogla da imaju ta dva roditelja zajedno do neke druge, treće, pete godine. Što mislite o tome? To me baš interesuje, vaš sud neki o tome. Sad nisam baš detaljno slušao te priče. Znači, deca šta imaju, roditelje? Pa, oni su, recimo, dobiju vrlo brzo decu, mogu biti zaljubljeni 3 do 6 godina, pa, deca neko vrijeme, ono, prvo imaju 2 roditelja, posle i ne moraju. Da, pa, pasti, imate dosta slučajeva gdje posle rađanja se gubi seksualna erotska privrženost. To je baš onako česta pojava i to je jednostavno individualna stvar. Neki muškarci stvarno izgube taj poriv. Jer tu majka je, ima najizraženiji taj majčinski instinkt, većina žena, i zapostavlja seksualni erotski test. Da. I tu dolazi, znači, ti godinu dana su kritični posle porođaja i da se žensko telo izmeni, da se vrati, znači, u normalu kako je bilo pre. A jel se ovdje slažite sa time da je zaljubljenost možda nešto biološki predviđeno da podrži razmnožavanje? Pa jeste. Da, da. Privlačno sve to. Kao pa, seksualni nagon je vrste. Da, stvara da, život. Seksualni nagon stvara život. Da. Marko, da li vam se dešavalo kad dođe slučaj do suda, pa da se tamo, mislim,
Prethodno je bilo bezbroj pokušaja da se to ispegla nekako, ali ipak na sudu kada dođe do toga da se deli imovina, starateljstvo nad decom, pa onda nešto kako svi spuste loptu i spremni su na kompromis koji je pre toga izostao. Odlično pitanje. Dešava se. Ja sam skoro imao situaciju da su se pomirili u fazi prinudne plenidbe sudskih troškova na računu žene. Ja sam zastupao muškarca, muža. I pozvao me, kaže, stopirajte sve. Pomirili smo se, ponovo smo zajedno, što je lepo čuti. Praksa poznaje, ja znam za tri puta da sam čuo da su se isti uzimali. Dva puta razvodili, a tri puta uzimali, za tri razvoda nisam čuo. Gde su oni razvod braka doživeli kao kada ste u vezi pa se posvađa. I oni, umjesto da se smire, oni se razvedu, pa kad se pomire, oni se ponovo uzmu. Toga je bilo i kod nas na strani. Je bilo tako? Rečavaju sa dva puta, tri puta. Bilo je toga. A bilo je. Šta se dešava? Ja imam praksu da uvek pitam da li je bila skoro svađa. Ako mi kažu da jeste, ja znam da odmah odustajem od razvoda. Jer ja hoću od toga da napravim jedan ozbiljan postupak. Ne želim da pravim ni maskaradu, ni šaradu, ni da idem na sud ako ne moram. Jer ne moram po svaku cenu ni da zaradim, ni da živim od toga. Ima nekih pametnijih stvari kojima ću se baviti i ja lepo kažem, gospodine Ero, njima, molim te, vrati se, razdvojite se fizički ako ne želite da budete zajedno, barem 6 meseci do godinu dana, pa ako i tada želiš da se razvedeš, ti onda dođi pa ćemo da pokrenemo postupak. Pre toga je preuranjeno i često me zovu, svakodnevno me zovu, i to više žene nego muškarci. Stanje ali više žene nego muškarci, Guto, u afektu. Čak i neke moje drugarice i prijateljice i koleginice, imam razne slučajeve gde me zovu i kažu želim da se razvedemo, u stvari bude da je to bio jedan afekat i da se to posle sve smiri i ne mora nužno da dođe do razvoda braka. Otprilike da zapretim. Tako je i dešava se u toku postupka da se pomire i dešava se u onoj predsudskoj fazi kada se mi advokati dodirnemo i krenemo da komuniciramo, da vidimo kako ćemo taj slučaj da vodimo, šta se tu dešava i da u toj fazi pregovaranja dođe do pomirenja. Naravno, ima i kada sprovedemo postupak do kraja, utvrde se sve one bitne o kojima možemo da pričamo kad vi budete mislili da je trenutak, bitne elemente koje svaki razvod sa sobom nosi i da se oni raziđu i da posle zaista više nemaju nikakav kontakt. Naravno, imamo slučaj da imamo problematične muževe ili problematične žene koje krše svoje zakonske obaveze, krše sudske odluke i to ima svoje posledice i reperkusije. O tome svemu možemo da pričamo. Donošenje odluke o razvodu je proces i zaista ona nekad u afektu tako može da liči na nešto što ćemo mi sigurno uraditi, a u stvari i u tim terapijama razvoda, kao i kod vas, dođu pa kažu hoćemo, ja isto kažem, insistiram da odluka bude čvrsta, a ne sad tu da se igramo, što kažete. Više racionalna i hladna nego čvrsta. Da. Mogu oni i da je promene, ali da je to zaista ono što žele. Dobro, ako je u afektu, onda zna se da nije ni čvrsto, ni dosledno. A mislim, može da bude kao neka i pretnja svom partneru. Tako je, da se oporavi. Sad ću da te ja naučim. Pa mi to zovemo smanjena uračunljivost ili suženje svesti. Da, nije dobro za donošenje odluka. Jeste. Imam jedno pitanje za profesora. Moja situacija u kojoj se ja sada nalazim. Pre 7 godina odem ja dole u Bečiće kod mene na more, zvoni mi telefon, halo, halo, dobar dan, dobar dan, jeste vi Eroj? Ja sam ta i ta iz okoline Zaječara, da se razumem. I žena kaže, vi se meni strašno dopadate, mlada žena, 35-6 godina. Vi se meni dopadate, i vaš nastup i na televiziji, i na koncertima i tako da je hvala lepo. Hvala lepo, zahvaljujem. To, profesore, traje i danas danji 7 godina. Mi se čujemo nemalo svaki drugi, treći dan. Sada... A niste se još videli. Sada kada smo snimali prelov u našem sokaku, u Zaječaru, i ja kažem, nepošteno bi bilo sa moje strane da ne okrenem telefon i da je vidim kako izgleda i tako dalje. To i uradim. Žena, taksi, tap i dođe. Bili su 2 snimatelja naša odavde sa televizije na kafi. Sednemo i popijem ga. Znači, posle 7 godina prvi put smo se videli. Ja kažem, maco moja, da smo se smuvali prve godine. Do sad bi se razdeli 5 puta. U prvom razredu. Da. Pa, pazi, ti si modern čovjek. Sad ti imaš sve više veza koje traju godinama preko telefona ili preko onih
mreža. Društveni mreža. Da. A ima i žrtava i ne znaju, društvenih čak mreža. Čak se ljudi lažno predstavljaju, daju sebi idealne osobine i ta veza traje telefonom bez kontakta. Ali koliko to daleko ide, ja znam više takve veze. Emisije, mislim, baš problem koji je baš vezan za te društvene mreže. Pa gradi se veza, sad vidite, ta, sad prave i lutke i ovo i ono. Znači, veze se grade sad možda na drugačiji način. I teo sam samo još da se nadovežem na brak. Uopšte, bitan je i razlog braka. Ja sam imao, recimo, pacijente koji su bili muškarci 80 nešto godina, dolazili su tu i imali su predbračni ugovor, to su stranci, Nemci neki, naši ljudi koji žive u Nemačkoj, predbračni ugovor gde je, recimo, on napisao ugovoru da nema seksualne obaveze prema njoj, a ona je imala 27-8 godina, ali je ostavlja stan. Lepo. I ona je sve vreme bio nešto sitno operisan kod mene. Mislim, znali ga ovde svi kad bi rekao ko je. I ona ga je sve vreme držala dok nije zaspao za ruku, sedela pored njega. Jeste, baš je bila pažljiva. Znači, pitanje ko je razlog, znači da li je ljubav to ili interes? Pa da vam verovatno ljubav. I to onda, ako postoji ugovor, to donekle može da, pa često se brakovi rade iz interesa, često može pri razvodu da bude i dobro, ako se zna po ugovoru, lakše da se završi. I postoji sporazumni razvod. Mislim, da, ima i takvi, mora da priznate da ima. Sad, često kad se zagrali... Marko, izvinjam se, malo smo zapustili Ivana, ali samo ovo da, baš vezano, kad smo se dotakli tog ugovora, deluje prilično onako, da ne kažem ponižavajuće, predbračni ugovor, pa još nismo ni počeli zajedno da živimo, a ti mi već ne veruješ. Bez obzira ko insistira na tom predbračnom ugovoru. Ja uopšte ne mislim da odlično pitanje. Veruješ ili ne veruješ, to je ali princip ja sam, da, ja sam. A kako, mislim, princip sad ovaj... To se redovno dešava. To redovno jedan partner... Ja ne volim tu reč partner, to mi... Pa deluje to poslovni odnos partner. Da, zato mi se ne sviđa i neko partnerstvo je uvek tu da se pukne. Volim neku lepšu reč. Ima ih toliko u našem jeziku. Ali dešava se da češće, pošto ovo još uvek, nažalost, muški svet, ja kažem nažalost, jer smatram žene ne da bi im se udvarao, nego objektivno, mislim da su, to će me profesor ispraviti, moj utisak ponovo, da su žene biološki naprednije. To vidite kad su mala deca, devojčicu i dečaka istih godina, ona je ispred njega, deda je, opet ga pominjem, voleo da kaže da žene idu 8 godina ispred muškarca u svom telesnom, duševnom, mentalnom, emotivnom razvoju, da se mi negde tek kasnije stižemo. Kad se izjednače? Pa kasno. Profesor, evo recite. Kasno. Ali, možda znači, nikad. Nezreli su muškarci, nezreli od žena. Žene su... I kognitivne sposobnosti su im slabije, senzomotorne sposobnosti, slabije se snalaze. Na potpuno odvojene nagone, majčinski, znači to je vezano za seks, je li tako? Znači da ona ima taj seksualni nagon pod većom kontrolom nego muškarac. Eto i to. I ja sam naučio kao advokat novo pitanje za predbračni ugovor ili bračni ugovor, kako ga mi zovemo, je da ja volim da ih posavetujem da moramo nekada odvojimo emocije od racija. Bračni ugovor je nešto što se savjetuje onom supružniku koji enormno, ekstremno više zarađuje od ovog drugog. I u moderno doba ovo kapitalističko, u smislu ovo je eri monetarnog kapitalizma što nam je došlo sa zapada, to je vrlo prisutno. To se sve češće radi. Da se ti ugovori sastavljaju i šta je njihova ideja? Ideja je da se derogira, odnosno umanji zakonska odredba i pretpostavka da je sve što se stekne za vreme braka zajedničko. Mi tim predbračnim ugovorom precizno uređujemo da sve što će, na primjer, muškarac ili žena prihodovati tokom trajanja braka predstavlja posebnu imovinu i onda nema ovo sporova, što kažete. Ali obično, ja mislim da roditelji greše kad imaju više dece što ne naprave za vreme života neko ostavštinu svoju ugovore, da ne bi došlo do svađa. Znam mnogo jeste, ljudi. Jeste, i oni se među svojim naslednicima. Da, to je već jedna druga tema, ali da, to je, nasledno pravna, ovo je porodično pravna. Svaki ugovor može da koristi ako je... Apsolutno je to, to dobro. To je posle ugovora ide ono, i sve što sam stekao... Ona čuje na vaša pesma. Nasledit će neko... I potrošiti. Evo, ja razmišljam potrošiti s obzirom... Da jeste to vi pevali, da, to je vaša da, pesma. Da, da, ja sam to dobro rekao u pesmi, u tekstu, i sve što sam stekao... Potrošit će neko. To nas čeka sve. Ero, kako kažu u našem narodu? Jedna generacija gradi, druga troši ili dve grade? Dve grade, treća. Aha. Goodbye, Charlie. Da se razumije. E sad, ja strašno razmišljam... Ja sam skoro sve stanove već nekom ostavio. Ja strašno razmišljam sad, recimo, kad bi trebao da budem sa nekom ženom ili devojkom, s obzirom da su se zakoni strašno promenili, pooštrili i tako dalje, stop nasilju i tako dalje, i tako dalje. Ima situacija. Pa što vas to plaši, Ero? Pa molim, kako ne plaši.
da ja dovedem kod mene na imanje i ona samo se vrati da se ogrebe, da se ogrebe o Ivicu stana, ode, izvadi uverenje, kaže, 30 dana CZ. A šta je sad? Bog me ne bi spasio, morao bi da bi zaradio Vardej. Nego ja razmišljam ovako. Ne, čupali bi vas za 30 dana. Ja lepo sad, kaže, maco moja, kad pođeš, ponesi svoju ličnu kartu, matični broj, ime i prezime, datum. Provela sam večer sa Erom Ojdanićem tu i tu, potpiši, stavim u džepić i možemo da se družimo. Evo, tako je bre. Pričali smo o emotivnim prevarama vezanim za te društvene mreže. Međutim, vi imate i jedno negativno iskustvo vezano za... I čuo sam da je za Nestorovića, našeg doktora. Znači, mnoge firme za neleke, znači ove preparate što prave, vezuju se i citiraju mene, a su se i greše. Mene su citirali da sam... da lečim, da sam pronašao lek za hemoroide. A vi njih treba da tužite, stvarno. Dobro, za početak treba ih prijaviti za visokotehnološki kriminal. Odseku za visokotehnološki kriminal. Upravo je i profesor Nestorović u takvoj situaciji bio. I ono što je bitno za naše gledalce, kažemo da se ne oslanjaju na takve objave, jer su lažne. I treba se obratiti preko vaših advokata, mojih kolega, da se pošalje opomena, da se odmah ta vest kloni, u suprotnom, kao što ste vi lepo rekli. Ja bih njih tužila. Zašto to pominjete neko ko je već zloupotrebio nečiji lik? Jel mogu ja sada da stavim lik, evo, bilo koga od vas i da reklamiram neki neadekvatan, neprimereni proizvod? Isto zabranjeno, bez saglasnosti. To je zloupotreba, to je krivično delo. Da. Ivana, vi ste se u jednom trenutku našli u žižu javnosti, ne zbog hitova koje ste napravili, nego zbog bračnih problema. Vi ste na neki način doživjeli prevaru, izdaju nekoga kome ste bezrezervno verovali. Pa da. Koliko je to teško suočiti? Pa jeste, da. Zato što je moj, da. Koncept mog života je bio da ja završim, dobro, ja sam završila fakultet, bavim se pevanjem, sad to nije važno, ali da se bavim poslom koji volim. Imam život, da imam porodicu, muža, dvoje dece i kućicu sa cvećem. To mi je baš bilo želja. I šta je od toga ostalo? Ništa. Bogu hvala. Evo ovako, ćerka, živa, zdrava. Bavim se poslom koji volim. Imam ćerku predivnu. I ono što nije valjalo, to je moment, znači, kada sam shvatila da sam počela da gradim porodicu sa čovekom koga nisam ni dobro poznavala. Samo sam videla te njegove neke dobre osobine kao prilikom svake zaljubljenosti, ono što je on znao kako da plasira kod mene, čime može da dobije moju pažnju. Ja sam pre toga raskinula dugu vezu, odlučila da se što pre udam ostvarim kao majka. Kao mislila, to mi je vreme sada, biološki sat i tako dalje. Ali sam taj trenutak, sam taj trenutak... Jesi je bila udata kad si bila u paru? Ne, ne. Slobodna, je? Slobodan, da. Ivana, ali sam taj trenutak? Taj trenutak. Znači, to je osjećaj... Kako ste se osjećali? Da, ja sam bila prvo finansijski prevarena, poslovno prevarena, medijski su mi neka vrata bila zatvorena. I dan dana se bavi nekim, također, mojim likom i delom na nekim mestima. Imate zajedničko dete? Tako mi bar ljudi govore. Da, 8-9 godina nije platio alimentaciju, konstantno smo na sudu. Prosto, kada se vi razočarate, kada osjetite da ste vi obmanuti kao majka našeg zajedničkog deteta, da ste prevareni kao čovek u tom nekom poslovnom smislu. Koliko je bilo tih fizičkih prevara sa nekim drugim ženama, starletama, pevačicama, neki su mi govorili da je bilo nekih starleta koje su posle ulazili po realitima zbog nekih, ne znam, nagradica, nečega ovoga, onoga, neke, ne znam kakvog benefita, obećanja. Današnji ženski svet pogotovo jako umeju da veruju praznim obećanjima, nekim prevarantima koji će im nešto obećavati, da će oni njima učiniti to, to i to i tako i dobiti te seksualne svoje nezgodne. Ali Ivana, nema da zaboraviš gde si stala, da te pitam nešto. Jedna takva intelektualka i talenat i estrada i pametna žena i uspešna žena, kako si mogla da dozvoliš da on tebe prevari kapitalno i financijski? Pa kako je mogao... Kapitalno i financijski. Ja odmah kažem za sebe. Ja bi sad nagradio nekog ko bi uspeo da me prevari u životu. Jesi me prevari? I dobri ljudi, svaka čast, bravo, Buraz.
Znate šta? A ti takva intelektualka, žena koja podaš estradu, emocije. To nema veze. Da on tebe uradi i materijalno i financijalno. Pa da, ali ako neko nema takvu strukturu, pa on, mislim, ne može ni da prepozna prevaranta. Bravo. Ja nisam ni pomislila da će biti prevaranta. Ja prepoznam prevaranta na vratima kad ga vidim. Pa dobro, Guta je rekao suštinu, tačka. Ja nisam ni pomislila da ću ja na taj način, zato što ja ulazim u nešto sa svojim čistim namerama, čistom dušom, sa otvorenim i svojim željama, ali nisam pomislila da prvo postoje takvi ljudi. Nisam prvo pomislila da neko ima na stotinu mesta nekih finansijskih dugova. Ako sam ja bila prevarena, bio je prevaren i direktor jedne banke. Konkretno rekao mi je zet jedne jako poznate pevačice. I onda sam ja sebi tada rekla, ok, ja sebe u nekim trenucima sam krivila. Osjećaš da si bezvredan. Osjećam da sam glupa, a nisam glupa. Ne. Osjećam da sam izdana i od strane mojih roditelja koji su tada rekli pa sama si birala. Ti si shvatila ali zakasnila. Dobro, pa da. Pa dobro, ali, na kraju, pouka je izvučena. Mislim, da, to je sasvim sigurno. Na kraju ja kažem, eto, izašla sam iz te strane bogata jednim životnim iskustvom. Vrlo važni. Tužna sam samo, bila bih tužna ako bih znala da do kraja života neću da ostvarim tu pravu neku, mislim, pravu vezu, pravu ljubav. Nije nikad kasno. A ovo je šlagvort, ako mi Guta dozvoli, ako ne. Samo izvolite. Vezano za nedavanje i izdržavanje. Vrlo će biti značajno i gledalci. To je jedno od najčešćih krivičnih dela iz oblasti braka i porodice. Nedavanje i izdržavanja, nasilje u porodici i oduzimanje maloletnog lica. Ovo poslednje što sam rekao je situacija kada jedan od roditelja ne poštuje sudsku odluku i onda dete zadrži mimo sudske odluke, što je strogo zabranjeno. Kada je reč o nedavanju izdržavanja, savetujem svima da angažuju svog advokata i da pokrenu te postupke. Vrlo su efikasni, nekad znaju dugo da traju. Sud je pretrpan, mali je broj ročišta tokom godine, ali ideja je da se sankcioniše roditelj koji ne plaća alimentaciju redovno. Prvi put će dobiti uslovnu osudu, to znači dobije 3 ili 4 meseca zatvora, sa rokom da za 6 meseci izmiri kompletnu sumu izdržavanja koju duguje. Ako ne izmiri, uslov se poništava, ide na odsluženje kazne zatvora 4 meseca, vrlo efikasno i savjetujem. A ako ponovi to? Još strožija kazna. Pa mislim da samo u mom slučaju nikakve sudske odluke ne važe. To mora da se iznese. Evo ja ću to da vam iznesem. Jednostavno ovdje se radi o jednom... To je nemoguće da tolike godine ne plaća neko, a da ne odgovara za to. Da. Ivana? Ivana, ja bih sad htjela tebi nešto reći. Ti sad da si došla kod mene, recimo na psihoterapiju, da si mi rekla sve to. Ja ne znam šta se desilo, ali evo sada sam čula, ne pratim toliko štampu i medije. Ja bih ti rekao da uopšte ovdje nema prostora da te bilo ko krivi, panijera, niti da sama sebe kriviš i da pomišljaš da si, ili si pomišljala da si bila glupa ili šta god. To je verovatno neka psihopatska struktura ličnosti ili narcisoidna, ili možda zajedno. Ili neka antisocijalna, moguće isto. I takvi ljudi prosto gledaju da izvuku interes. Za njih smo mi svi, pa i njihovi partneri, to su predmeti. I onda ti predmeti imaju neku upotrebnu vrednost. A zašto ti to nisi prepoznao? To niko ne prepozna. To prepoznate kad je već prevaren, kad je već... samopoštovanje mu je uniženo. Znaš kako mi polazimo od sebe u posmatranju sveta i ljudi. I onda kada u sebi nemamo nešto tako, naprimjer ti si verovatno iskrena, dobra, časnih namera, verovanja da je ljubav to što vas je povezivalo, bez nekih interesnih materijalnih potraživanja od te ljubavi, i pošla si od sebe, ali zapravo ne razmišljaju, ne vide svi ljudi i ne osjećaju realnost isto kao mi. On je to gledao drugačije, da neki interes može od tebe. Ali to nema veze s tobom. Pa jedan da. Svako polazi od sebe. Da. Normalno, i to je onda razlog do čega niste ni pretpostavili da može tako nešto da vam se dogodi, jer nikada to ne bi sebi
dozvolili da se tako ponašate? Evo konkretno u poslu. Mene neko zamoli za uslugu, da li je kontakt, broj telefona, da nešto nekom pomognem vezano za neki nastup, gde sam ja bila, bilo šta. Evo sada da me neko pita, ne znam kako da dođem kod Gutu u emisiju, ja bih sve nešto pomogla i bez razmišljenja da nešto tražim za uzvrat. Ako smatram da neko kvalitativno odgovara tome. Ali ja sada kad zatražim neku uslugu od nekoga, uglavnom su znači ili seksualno uslovljavanja, onako... Dobro, izgleda da od pogrešnih ljudi tražite uslugu. Maskirana, pa znaš da se vidimo, pa da se dogovorimo, pa na večeri, pa na sastanku, pa čoveče, a manja ti to možeš ili... Dobro, vi ste atraktivna žena i na kraju krajeva... Lepa i zgodna žena i pa... Jeste, pa da vam kažem... Hvala vam mnogo. Pa svaki đavo trči na ovakvu ženu, tati gut. Ali mi Ivanu Sinđić da mi pitamo našu stručnjaka. Može li ljubavnica da izvlači loš odnos u braku? Pa ljubavnica vam ili ljubavnik vam dođe kao neka štaka. Naprimer, kao što je profesor rekao, nije uvek razlog preljube, nije to seksualni nagon. Čak muškarci u manjem procentu varaju zbog seksualnosti, u većem procentu zbog neke isto bliskosti povezane s emocionalnosti i tako dalje, a žene baš u velikom procentu zbog emocionalnosti. Međutim, kada brak ne valja i sad tu nešto, a mi želimo da ga održimo zbog dece, zbog materijalnih razloga, zbog navike, nekog uloga tu psihološkog, vremenskog i tako dalje, i onda se pojavi neka ljubavnica ili ljubavnik i mi sa njim imamo nešto. Nama u stvari ti pojedini momenti kada se viđemo sa tom osobom, recimo vikendom, iskrademo se iz kuće na sat, dva, dan, noć, koliko možemo, ali tu je sve super. Mi se uglavnom tada ponašamo lepo i taj neko je prema nama dobar. Mi iskonstruišemo da je to neka divna priča, jel? Iluzija. I onda iluzija, i od te iluzije živimo. Onda ne gledamo dovoljno ovaj loš brak, jer znamo da tamo imamo nekom tajno da pošaljemo poruku, vidjet ćemo se vikendom, i onda ne gledamo ovom braku koji je loš u oči. Uopšte se ne bavimo tima, nego pustimo da on traje i on tako može da traje. Tako da na neki način to je neka ta bračna štaka. Ne može da popravi odnos, ali može da drži taj brak u smislu mirni smo, ne pričamo puno tu, malo smo možda i distancirani, obavljamo svoje obaveze, ali jedva čekamo tu subotu, petak ili već da pobegnemo u tu neku drugu realnost koju živimo. A inače mislim da je teško živeti dva života u samome sebi, a to znači da imamo, ne znam, muža i ljubavnika i ta paralelna veza dugo traje. Mi živimo dva života u samome sebi i ne mislim da je ljudima prijatno u tome uopšte. Bar nisam čula od njih posle dugo vremena osjećaju se rascepljeno na kraju kad to potraje. Da. Profesore, svedoci smo da su se mnogi simpozijumi, savjetovanja i razna predavanja održavala na udaljenim destinacijama. I to predstavlja nekako idealan ambijent za situacione prevare. Malo se ljudi opuste i muška i ženska populacija. Pa onako što bi narod rekao, ko pušteni sa lanca. To je prilika, znači idealna da se taj moralni neki stav prema odnosu ljubavi, da se poremeti, da se zaboravi. Tu je alkohol, tu je stalno druženje, tu je atmosfera. Tu se stvore neke emocije, pogotovo je tu kao neki saradnik. Duže boravite s njim, to ste upoznani, znači to je već neka vrsta veze koja može da se produbi. Znači prilika čini... Prilika čini jedan bitan faktor prevare. Da. Gde si, Maco, bila? Bila sam na putu, poslovno. Koliko? Nedelju dana. Bilo je i takve situacije kod vas, Vero? Ima i danas danje. Neoboriva pretpostavlja. Ima i danas danje. E, ali ja sam uvijek sam se... Ivana, izvini vam. Vraćam se ja iz daleke Australije sa solističke turneje. A ovdje sam bio u kombinaciji sa izuzetnom, lepom i zgodnom devojkom, gdje je par excellence, kapiraš ili šva. I znaš ono, daljina, Amerika, tamo prijatelji, vodete na ručku, je tamo koncerti, frka, to govorim za vreme stare Jugoslavije, dok je letala desetka naša jat, tako da. I ja sad jedva čekam, ali u Australiju kad odeš, moraš da odradiš mjesec dana. Toliko traje. Znači, ja sam poželio. Želio se ja. Gorim. Znači, nije bilo tamo nikakvih izleta? Molim?
Nije bilo tamo nikakvih ljubavnih izleta. Pa bilo makro simpatija i tako dalje, ali ništa ali nije bilo konkretno. Ništa konkretno. Pa to došlo je bila velika dan, patnja za vas. Slučajno, Guto, došao je dan, jedno čekam kad ću iz Sidneja da poletim. I naravno, poklončić i ovo, ono, na free shopu. Ja nju zovem kaj maco. Ja sam izgoreo, koliko sam se poželeo, idi molim te u Interconti, uzmi najlepši apartman, da provedemo veče. Pa koliko košta da košta? Nema cene. Ona tako i uradi. Niste žurili kod Ljupke, nego Buto, u Interkontinental? Buto, slušaj me, možda ćeš i ti nešto naučiti od mene. Ljubite tvoj brat. Malo sam mator za učenje tih lekcija. Nisi, Guto. Šta sam naučio, naučio sam. U Surčin uzmem taksi, pravac u apartman, raskoš, ona tamo kao bajna vila. Sad ja ovako sam je zgradio naručje, nosim je do kupatila i ja sad poručim, kažem, konobaru da mi donese jednu Dom Perignon, jedno vino. A ona kaže, pripremila kadu tamo od svoje pena. Bože, sačuvaj. Koliko će žena sad da zove? Profesore, ne mogu da opišem tu scenu. I šta? I ja sam se odmah raskomotio, sredio. Dobro, i pretpostavljamo šta je dalje bilo. Otvaram vrata konobaru, gura kolica, dolazi unutra, a ona od one pene, kako je bilo i ona parana pena, u razdelu moj, kako sam ja, uzeo one dve ogromne čaše za Dom Perignon, ja nakon sam bos. Mene izlete noge u razdelu moj na onim pločicama u apartmanu i kad sam ljusno ovako nazad, pukle obe čaše, kad nisam udario glavom o kazu. Su bile pune čaše ili prazne? To je palilo, znači, sekunda je palila da ostanem bez života, da poginem. To izgleda da je neko upozorenje bilo od uzgore, Ero. To ti je opomena. Sami Bog, gospodi, majka Božja. Jeste uzeli nove čaše? Pa on vas je samo upozorio, Ero. Jeste uzeli nove čaše odmah? Molim? Jer niste, nije opala informacija? Kakve nove čaše? Pusti mi, nije bilo do života. Daj, kupi ono da se ne isteče. I onda odustao od dalje akcije. Bilo je. Znači, niste... Sve se to da sanirati, srediti i tako dalje. Znači, upozorenje nije urodilo plodom. Urodilo je. Kod mene nema. Ja, na koju sam god krenuo, profesore, u životu, nijedna se nije spasila od... Ero. Đavo. Marko. Pa vi mu dođete ko neka bolest, Ero. Ko epidemija. Na koju sam god krenuo. Spasa joj nije bilo. Pa vi obarate ove teorije da žene biraju. Molim? Obarate ove teorije profesorske. Ja sam mnoge stvari od njega naučio. Vi mu dođete koje elementarno nepogoda je. Ja njega mnogo volim i cenim kao profesora. On to odlično zna. Mislim da najbolje zna kod nas. On zna teoriju, a ti si u mojoj praksi uglavnom muškarčijem se žene retko javljaju u seksološke ordinacije. Pa bi teo da pitam i za žene. Muškarci imaju taj bilansni svoj sa 65 kad počinju da im opada sve funkcije, pa i seksološka, onda su u panici. Još ako imaju neku bolest, to je teško. Tako da često budu depresivni ta faza 60-65 godina i leče se od depresije. A depresija negativno utiče na seksualnu volju. Tako da su praktično ugroženi ti muškarci superaktivni u mladosti koji to rade kad počinju da im opada snaga. Ne znam šta će se s ovom. Imam mnogo takvih muškaraca. Dobro, ja imam lekove protokol za njih. Ja se uvijek držim one grčkih reči Eros i Thanatos. Što si bliži Erosu, simbol je života. Eros je život, Thanatos je smrt. Što si bliži Erosu, puni si života. Što si bliži Thanatosu, nemaš seksualnu želju, bliži si smrti. I tu negde ljudi treba da se osluškuju. I zapravo kad dođe do gašenja neke seksualne želje, da se preispitaju... Da biraju mesto. Da li je do njih, do partnera, do mesta, do... Ovaj... Ne, mislim meni... da biraju Ivana, sedi neko mesto ko obara da rezervišu. Ko prkosi priroda. Da, on će živeti 120 godina. Neki živi zdravo. 120 godina. A pitali ste za žene. Pa žene više nakon klimakterijuma. One su, ne opada seksualna želja, one su nekako... Tad više rasterećeni i nemogućnošću da ostanu u drugom stanju. I nemaju one taj problem. One imaju problem organski
suvoća. Jeste, to imaju. Ali manje ih boli glava, manje su neraspoložene nego što su bile kao mlade. Da, onda tad su im već deca porasla. One više tad mogu čak i da se posvete seksualnosti nego kad su bile mlađe. Ipak deca troše tu neku energiju, pa onda žene nije do toga. Tako da takva je jedino kod žena. Ta depresivnost može biti povezana nakon klimakterijuma sa starenjem. Niko ne voli da vidi da nije toliko više privlačan kao nekada. Ja preko koje sam prevukao gatnik, ona je zakevila. I posle 60. Veliki je problem kod žena sada, recimo pogotovo ovi mlađi, ne mogu da ostanu u drugom stanju. Pa nemaju ni s kim. I meni se žale neke devojke. I gospodin Era daje garanciju. Žale se to. Ja kažem, Bože, gospode, da li je to moguće? Šta je? Ali je vreme učinilo svoje to. U moje vreme, tada, ovo što ja pričam, kad su mi izletele noge, Don Perignon, kliza bio mnogo, to preko koje sam god gatnji prevukao, ona kaže... A jel vi znate šta je Don Juan? Nemam ciklus, izgleda da sam zaglavila. Taj sindrom Don Juan, koji je prisutan i kod žena i kod muškara. Jeste, jeste. Samo da čujemo. O sindromu Don Juana. To je jednostavno, u stvari, stalna potreba za novim partnerkama, bez obzira da li je muškarac u braku ili to nije. Izgleda, imamo ovdje tipičan primjer. Imamo jedan primjer ovako iz kliničke prakse iz udžbenika. Da. I sada, prosto je muškarac i žene, to bivaju samo u manjem broju, zarobljeni u tom ciklusu potraga, pa onda dođe ili ne dođe do neke intime, uglavnom dođe i onda neko odbacivanje, pa griža savesti, pa ponovo. Ali to su kompulzivne radnje. Nekako stalno tražiš potvrdu ponovo da te drugi hoće. To je kao da ti je svaki put neka žena dodelila pehar da valjaš. Znači, problem je u nekom osjećaju manje vrednosti ispod toga. Ali ja njima kažem... A i nesigurnosti, mislim. I nesigurnosti, a i nemogućnosti ostvarivanja bliskosti. Jer mi zaista pravu bliskost, psihološku, emocionalnu, intimnu, možemo ostvariti samo s jednom osobom. Sad će me, Era bi me streljao najžešće. Ne bi, on je dobro čudan. Samo vas slušam. Vrlo parlamentaran i dobro čudan. A se okice još nisu zacaklile. Da, da. I sada, prosto, ja kažem tim ljudima, ali vi ste, kad ga pitam, jesi srećan, nisam srećan. Nisam srećan, jer ja bi da se smirim, a ne mogu. A zapravo, to je kao da je zarobljen muškarac ili ženska osoba u večitom prokletstvu večitog zavođenja. Ne može da ostvari bliskost. I sad, Ero, vi ste mi pravi primjer toga. Izvolite. Kad budete pisali knjigu, možete da ga... Možda uživa u tome. Stručno konsultanta. Pa Vera, Ero izgleda uživa, ovi drugi ne uživaju toliko. Oni samo tvrde da im je žao što ne mogu da se smire i često ih grize savest, a na neki način uživaju, ali s druge strane... E, to ništa ne važi za Ero. Da, to na zemlju što ne važi. Ero priča o tome, o devojkama, ženama i seksu, kao neki oni gurmani muškarci, kad se navijao što se najuče, što je dobra pljeskavica. Ja to gledam kroz konzumaciju. Kao što ljudi konzumiraju hranu, tako Era konzumira devojke. Ja sam to tako. Znate šta je još strašno? Profesor, jel ste vi imali te Don Juane? Jel vidjate? Vidjam, kako ne. Tip Don Juana. Pa to i postoji opisano, tip Don Juana. Tako da ima ljudi koji su, pogotovo su ti stariji momci koji ima opada ta moć, tu oni su jako ugroženi, s tim što sad stvarno postoji dobra terapija za muškarce. Tu je testosteron nadoknada kontrolisan. Podmlade se 10 godina, vrati im se mogućnost da zašto ići protiv prirode, profesore? I na kraju i operacije, proteze im se ugrađuju. Mislim, imaju neviđenu potrebu. Pa, ja mislim da je za muškarca pogrešno što se stvarno seksualno doživljava samo kroz penetraciju, kroz svoj penis. Penis je simbol njihove moći, mislim. Zato se oni uvek dodaju 2 cm, ono... Da, da, mogu ovoliko puta i tako da. Mislim, ako je priroda već odredila taj nivo testosterona da opada... On pada od 40. godina. Jest. Pa zašto bismo išli protiv prirode? To sam ja pitao neke moje starije klijente, ovako gospodu, rekao, što piješ taj šampon ako ti biologija ne traži to? Onda nemoj to da radiš. A to je to dokazivanje, to su ili navike, model ponašanja. Ali ovo mi je bilo interesantno, kad ste rekli rastemu
moć mu pada, a raste mu želja. Želja, to mi da. Nije jasno. Da. Pa zato u domu stara se često stari ljudi masturbiraju. Znači postoji to. Da, pa to su mi govorili ove što su radili. To je mukoč. Ali imaš to jedan fenomen. Samo da pitam. Onda zato šampončić. Jel vi mislite, jel vam ovako era odgovara toj slici Don Juana? Dobro, eru ne mogu da lično pričam o čovjeku. Priče preto što je slobodno. Pa era je... Ovako, on je stvarno seksualnost pretvorio u jedan cilj. A to jeste problem kasnije. Seksualnost ipak treba da se usmjeri u razne pravce. Da vi možete da zamenite, recimo, neko ne čita, on samo razmišlja ženama. Može i knjiga da bude zamena za neku seksualnost ili neka, je li tako, hobi neki. Da vas čini zadovoljnim, ispunjenim. Ako čovjek nema nijedan hobi drugi, nego samo seks, onda je... Stvaranje. Ne mora da bude svo zadovoljstvo u čitanju. Evo... Devojka je završio fakultet. Da bi završio jedan fakultet ili dva, treba da prelistaš hiljade i hiljade stranica da pročitaš. Pa nije lako. Ali vidite, profesore, u ovoj sedoj glavi, ovaj sedi, matori buljavi, ovdje ima spakovano teksta, melodija, aranžmana, muzičkih, za dva fakulteta. Ali ti si specijalizovan energiju. A ja sam specijalizirao estradu. Kad stanem ja na binu i kad uzmem onaj moj mikrofon, ja vladam. Devojka kad je sa mnom, ona uživa, ona je opuštena i tako dalje. Jedino bežim samo... Jel ona to kaže ili je... Molim te, Guto. Samo bežim od udatih žena. Ne mogu ja da čekam kad li će njoj muž da uzme torbu da ide na pripremu na Dimčibare, na Zlatibor i tamo i ovamo. Ja samo furam... Slobodne žene. Evo, ti si ispunio svoje afinite. Šta radiš? Sredi se za pola sata, dolazim. Ali ima ljudi, pazi, ima ljudi koji... To je bezbednostno. Nemaju samo taj afinitet. On ima... I onda je mu je krivo kad zapusti neke druge svoje funkcije. Nauku, učenje i tako dalje. Ako se preda seksu, ne može se to. Pa čak i Nikola Tesla se pričalo da nije ste u smeri u seks. Profesor, ja sam najbogatiji frajer u državi koja se zove Srbija. O tom pitanju. Uspješan si čovjek, ali na svoj način. Na svoj način. Na čim bi bio. Neću da budem na neči tamo bez veze. Ti si izabrao svoj. Najnesrećniji su ljudi koji nemaju cilj. Jasan. Ovo ste rekao, Marko, one šamponi i ti jad. U jednom restoranu sedim ja, neću da kažem kom, popio pićence, izlazim napolje. Izlazi frajer iz okoline moje tu i meni ovako izjahne u ruku. Stavi mi, ja pogledam, vidim kesica neka mala, kao onaj brezda šampon. Za kupanje, za kosu, da. Ja nisam ni znao. Ja kažem, šta ti je to? Uti, ponesi to. Kad ti budeš trebao... Nećemo da pominjemo, nisu platili reklamu. Čemu se radi ovo? Pa pravo sam kosu, rekao, jutro sam pravo kosu tuširao. Ma nije to za kosu. I on meni objasni. A ja kažem, sine, ponesi ti to svome čaču. Treba će tebi dva. Ponesi svome čaču, pa daj. Ja sam dugo živeo u zabludi. Ni danas danji, profesore. Dobro, to su fenomeni. Znači, ja sam živio u zabludi. To se zove hemija. Profesor, ne okušam. Tu je najopasnije to što je na našem tržištu, a i vjerojatno svugdje to ide kao crno tržište. Ljudi nabavljaju kojima postoji indikacija. Nije tačno da ne treba svi da koriste ponekad i na način kako se preopiše. A profesor kupuje u apotekama? Ima kutija sa četiri. Ima i apotekama bez recepta. Neću da pominjem, da. Da, i to isto ne valja. Ti ljudi ne mogu bez specifičnog, pazi, za seksualnost je potrebno maltene kompletna medicina. Za to treba kardiolog, endokrinolog, psihijatar, psiholog, urolog, ginekolog. Sve struke uključuje. Da, silu. Da. Ali je problem što ljudi sami sebe leče. Da, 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 to je problem. I kako se prepoznaje? Ta neprirodnost se prepoznaje po tome što nakon ejakulacije muškarac ostaje u erekciji 4-5 sati neprestano. Bilo je nekoliko slučajeva na Ibarskoj. To nije normalno biološki. Posle, izvinite, Ero, posle ejakulacije normalno je da erekcija, profesore, jel tako prestaje neko vreme, kao što ste rekli, dok se ne odmori. A to ostaje erekcija i to traje po 4-5 sati i posle zašto umru od srčanog udara? Bilo je na Ibarskoj magistrali u ćelijama pre nekoliko godina dva slučaja gde su naši čoveka u kolima. A znate šta je još opasno? Preterao i ostao tu. Zato što se danas mladi koriste, prvo što mladi, to je strašno pogrešno, to je zloupotreba tih lekova i ne vežbaju mozak svoj za seksualnost, nego to rade rutinski, fizički, nagonski, uzimaju pod pomoć leka i ne mogu da dožive orgazam zbog toga. Zato što on stoji, a nije uzbuđen. Za orgazam treba uzbuđenost, treba taj erotski naboj. On nema, on to možda radi kao robot.
I to je loše. I šta će s tim mladim ljudima biti u 50-60 godina? Kad postanu manje osjetljive na lekove, kad nemaju drugi način uzbuđenja. Sve što je protiv prirode nije dobro. To je opasan lek. Zato je opasan i ne mogu da verujem kako nisu uspeli da iskontrolišu to tržište, da to ide ipak dobro, da moraju. I druga stvar, je to mafija. I mi smo držali predavanja domovima zdravlja, lekarima opšte prakse, da znaju kako da pacijentu priđu. Drugo, muškarci se često plaše. Sad je malo bolja situacija i drugo, ja sam napravio protokol. Svaki muškarac koji dolazi da se žali na probleme urotrakta, ja ga pitan kakav je seksualni život. On to mora prvo da mi kaže. Jer većina dođu, pričaju svašta, ne kažu ono, sramota ih. Sad smo napravili, malo se poboljšala situacija, muškarci su se oslobodili. Vi bez istine ne možete da im pomognete? Pa. Da. Profesore, mogu li se voleti dve osobe isto vremeno? Pa mogu, ali verovatno su potrebni različiti načini ljubavine. Prema nekom je više taj prijateljski odnos, ljubav, kao što se voli majka i otac drugačije, nego negdje je više erotski deo zastupljen. Dobro, svi mi na kraju krajeva volimo više osoba istovremeno. Pa možemo na različite načine. Decu, sestre, braću i tako dalje. Ali kada su emotivni partneri u pitanju, pa može, ali ne možete da ih volite na isti način. Ja bar mislim. Da, može. Tako, tu je ipak gradacija nekog erotskog naboja. Ja mislim, ako jedan ko je voljen nema dovoljno tog nečega, ako vi imate u jednoj osobi sve, vi nemate onda kapacitete da volite i neku... Pa zavisi kakva su vam očekivanja. Ja. Ako su vam prevelika očekivanja, teško možete sve da stavite u jednu osobu. Ja sam se tome u praksi frapirala kad sam kao početnik bila psihoterapeut. Sad nas to nisu učili na psihoterapiji, možeš li ti da voliš dve osobe. A onda sam vidjela nekoliko slučajeva ljudi, to nije puno. Svakako većina nas uglavnom voli jednog. Jel? Ali vidjela sam i žene i muškarce i sad imaju dva momka, na primjer, u ozbiljnim vezama, krije se to nekako, jel, ili ženu i ljubavnicu. Ali kad pitate, pa je koga sad ti tu više voli jednog i drugog? Jednostavno, kao da neki ljudi imaju mogućnost da taj svoj eros i libido razdele na više grana, kako da kažem. To je veliko srce, onda to dva srce. Pa ne znam šta je, ali nije poremećaj, jer su oni su normalni, funkcionalni ljudi, pametni, inteligentni. Može, ali je srećom to je retko, to se ne sreće stalno. I ja sam se tome čudila, ali onda sam shvatila da očigledno nismo mi svi isti. Dobro, imaš i lažnog morala i mislim, ipak, mislim, jedna za drugu. Ali principijalno treba voliti dobre ljude, a loše izbrisati. Profesore, teo sam vas nešto. To je vaš primjer, recimo. Prevarante. Posljednjih godina svedoci smo, i na kraju krajeva, kako objasniti taj fenomen tih javnih prevara pred milionskim auditorijumom? Pa to je neka vrsta narcisoidnosti, neka vrsta pogleda na telo. Čekajte, nema stida. Ako se prisjetimo šta je rekao Sigmund Freud, tvrdi da je prvi znak gluposti kompletno odsustvo stida. Ima to neke veze ili je neka nova definicija? Pa ja mislim čak da je i nudizam pretrani nekog gušenja erotizma, jer ako vi stalno vidite golo telo, neće vam ništa biti izazov. Tako da i pornografija, pazite, nekad se razvila erotika sa Playboyom. Oni su ugasili Playboy, a pornografija sve više zauzima i stalno pomera granice prikazivanja tih raznih odnosa i tu se gubi svrha onda. Zato se i gasi erotika, zato se gasi broj spermatozoida smanjim. Recimo, pre 30 godina je donja granica bila 20 miliona u ejakulatu. Sad je donja granica 10 miliona. Ja nisam vidio muškarca, a nekad je bilo do 250 miliona, sad je, ja nisam skoro vidio muškarca koji je preko 50-60 miliona. Da. Znači, sterilitet je mnogo više zastupljen. Brači. Ja sam skoro partnersku isterao iz kuće. Zbog toga. To je izašlo totalno naga iskupatila. Pa vidjelo tebe, Ero. Iskupatila. Vidjelo tebe. Narušila vam je erotika. Svaka žena. Ne voli predigru. Zašto ja trošim pare? Ja trošim pare na svoj lični lep veš, na svoje partnerke veše. Nabaci neku krpicu na sebe, neka to bude malo, daj malo te erotike. Ono, kad mi izađe potpuno naga, ja kažem, brate, nije mi dobro. Ma da, jeste degutant. A dopo nekad vidjeti, nije loše. Daj mi malo neki lepi čipkica, neka tu grudnjak, pa onda lep veš i tako dalje, i tako dalje. Kad mi neko kaže, jao, kaže, veš, donji veš za ženu, kažem,
3.500. Kažem, to je džab džabe jebot. Da, da, da. Džab džabe. A za dobar veš... Ako ona ima savršeno telo i najlepša je tako? Tako te volim, tako diskutuj. Tako te volim. Ali ja imam jedno pitanje. Kako era od Andrija? Ja bi njemu dala ne era. I era znači eros. Eros. Bravo. To je simbolik. Ja sam odavno eros. Ero, znate mi kako kažu ljudi? Pravi muškarac je kao vuk samotnjak. Ili je sam ili sa jednom vučicom. Ovci je onako jure čobani. Je li ima istine tu? Ima, ima ovnića uvek. Uvek se ovnića nađe. A ovo vuk samotnjak ili je sa jednom vučicom? Jednako nije. Ma ni jednako ni jedna. Ja bi se složila s Agutom, ne znam. Pa da čujemo, mislimo, čoveka koji ne podržava tu teoriju. Ali ipak si za neku blagu kad si sa partnerkom diskreciju, je li tako? Za diskreciju neku kad si s partnerkom. Nisi za javan čin, je li tako? Ne, nikako to. A zašto ne sad i to? Ne. Je li ima filmova onih niskobudžetnih hero u domaće proizvodnje? Ima tamo. Da preformulišem, jel snimite nekad? Molim? Jel snimite nekad vaš neki? Ne, nikada. Nikada. A znači fetišu ti lepe štikle, je li tako? Da ne budu oguljene. To je odlika jedne žene, njene pedanterije i njene lične higijene i tako dalje. Čim žena zapusti nokte, spalo je pola laka sa jednog nokta ili ima izguljenu štiklu, ja u takve žene ne gledam. One mene ne interesuju da su kraljice. Samo kaže dalje od mene. Evo, normalni mali fetiš nekad nije loša. A u ravnom, evo, ko voli samo manje fetiš. Fetiš bude jedini način. Patika fina, sve što ovdje, ali čim je nešto havarisano, to ja nisam u toj situaciji, te havarije. Ja ga potpuno razumim. Ja vas potpuno razumim. Još je perfekcionista. To Englezi kažu erection killer. Njenog izgleda i... Zna ona neki put mene nešto da priča. Znaš, ono, bla, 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 bla. To mislite na one koje mogu da zamene onaj znak na putu, odvron na putu? Petiša. To je isto kad ovi klinci sad uzu sprej, pa znam. Ali zabrane kilometraže naprave i svi. Da ti ne možeš bez toga. To je besposlenost, mislim, bez nekih obaveza. Ali muškog i ženske osobe, preduslov za izlete izvan braka ili emotivne zajednice. Misli kad neko ne radi... Pa da, mislim, ono, kad ima previše vremena, ono što bi narod rekao, dokonum, đavolje igralište. Pa dobro, jeste dokonum, đavolje igralište. Pa tu imate situacije gdje jedan od partnera, recimo, puno radi, a drugi nema zaposlenje kod kući, a deca su već porasla. Pa taj onda neko... Onda zanimaciju traži malo... Pa može i to da bude. Pa ljudi nekad varaju iz dosade ili se smatraju zapostavljenim zato što ovaj partner stalno radi, a oni su kod kuće, pa to doživljavaju kao zapostavljanje, pa onda traže neku pažnju sa strane. Može biti, ali nije to toliko česta pojava da neko iz dosade vara, ali može biti slučaj. Nešto sada je postalo da više se varaju i zabave neke, kao neke moderne zabave, ne znam. I to je ono što ja govorim. Baš da bi mnogo više trebali ljudi da razmišljaju da kvalitet svakog odnosa je bolji ako ima neku trajnost, ako je samo u pitanju jedna osoba. A to je sada sam probala mlečnu čokoladu, pa crnu čokoladu, pa šampitu, pa krempitu, pečenje. Pa sve živo što postoji, ja sam to probala. Ali ja mislim, a i to nije sad dobro poređenje. Ti si pričao o pasulju. Imamo jedan prilog. 20 znakova da vas neko vara, pa da vidimo prvih 10 znakova, pa da vidimo šta kažu naši stručnjaci, profesor i Ivana, Jera naravno i druga Ivana, naravno i Marko. Jednako važe ovi znakovi za muškarce i za žene, nema tu nikakvih posebnih razlika. Dakle, prva stvar, više niste tim. Više niste tim, ono u smislu, znate vrlo dobro i kako to izgledalo i pogotovo kad ste se počeli zabavljati ili u početku prvih godina braka, e pa više niste tim. Drugi znak jeste, ističe svaku tvoju manu. Nađe nešto pogrešno u tome što radiš ili jedva dočeka da uradiš nešto zaista pogrešno da bi to istakla i tako dalje. Treći od zanimljivih znakova jeste da se lako iznerviraju i traže svađu zapravo.
Netrpeljivost vlada, jednostavno. Sljedeća stvar je stalno provjerava gdje si. Da ne bi upao od tog momenta dok te vara, da vidiš sam čin, razumiješ? Jedan od klasičnih znakova jeste da postaje emocionalno distanciran, distancirana. Znači, emocionalna distanca je jedan tipičan znak kada se vidi da je došlo do nekog emocionalnog zahlađenja. Konstantno duže ostaje na poslu. Ali kad on kaže, ej, izvini, dušo, iskrslo mi nešto na poslu, pa i sutra mu nešto iskrslo na poslu, i za 5 dana mu nešto iskrslo na poslu, i danas je išao na službeni put, i za 7 dana ide na službeni put, non stop ide na službeni put. Ok, sve vam je jasno. Sljedeći znak, više vam se ne otvara. To je slično kao ono emocionalno zahlađenje, ali ipak drugačije. To otvaranje ne mora da znači samo pokazivanje emocija, nego može da znači ono, više vam ne priča šta mu se dešava na poslu, šta mu se dešava sa drugarima i tako dalje. Znači, prosto više se ne otvara ni u čemu, muško ili žensko, potpuno je sve jedno. U ovom nekom smislu ide i sljedeća tačka, a to je da traži više prostora. Kao, daj mi malo prostora, daj malo da... Aj, pusti me malo da idem sa drugarima, ili ona kaže, aj, pusti mene malo da idem sa drugaricama, ne? Daj malo da oladimo, ne moramo stalno da izlazimo zajedno, ne moramo, i tako dalje. Znači, prosto se traži neki lični prostor. Iako, morate da znate jednu stvar, lični prostor u svakoj vezi u braku je neophodan. Sljedeći znak jeste, upoznaje se sa novim prijateljima, ali sa mnogo novih nekih prijatelja. Stalno dolaze neki novi ljudi u njegov život, ali ono što je interesantno nije projekta u tome što dolaze novi ljudi, nego što tebe ne upoznaje sa tim novim ljudima. Naredni 10. znak jeste sve manje spontanog seksa. Intime, generalno, te fizičke intime. Evo, pitanje za sve. Da li oprostiti prevaru? Profesor, hoćemo od vas. Pa, prava ljubav često... Ako postoji nešto u vezi, može, pogotovo sa ženske strane. Ja mislim, muškarci teže to podnose, jer su poraženi neki način. Žena ne mora da doživi tako. Opet kažem, ako postoji prava ljubav, ako postoji povezanost na više načina, ne samo ljubav, nego i poštovanje i tako dalje. Jer ta sklonost prevari, stvarno, kod muškaraca može nekad da bude i nepraćena ljubavi. Kod žene je teže. Ja mislim, kod žene se više to dešava emotivno, a ređe praktično. To i brojke pokazuju, je li tako? E sad, sloboda je vrlo bitna. Ja mislim da čak su sklonije prevari osobe koje imaju neku zabranu. Jer to je posebno... Zabranjeno voće najslađe. Da, to ih posebno stimuliše da naprave nešto i ponižene, poražene kad žene hoće da... I muškarci da... Eto. I kod muškaraca nekad neuspeh... mislim, ono prema mojim pacijentima, neuspeh neki, nesigurnost u braku, znači to je vrlo žena bitna da stabilizuje to, oni idu, traže da se dokazuju, da pokažu svoju moć, da povrate neku snagu svoju. To kad i žena dovoljno ne hvali onda ili ih kritikuje stalno, da su skloni tako sa strane. Da. To, pa žena dosta može da bude pametna žena, to treba, je vrlo bitna, jer ona će znati kako muškarcu da pomogne. A žena koja će se previše nametnuti... Ona koja je manje pametna, ona će ga odgura u zagrljaj druge, je li tako? Pa jeste. Mislim da žene greše ponekad za naše muškarce ovako vaspitanje. Ako previše nasrću seksualno, traže, tu ih frustriraju malo. Pa frustriraju i one koje... Znate šta je kod muškarca? Muškarci su često narcisoidni. Oni pokažu svoje... Hvale se mnogo. I uđu u vezu sa mnogo... Prikazuju se mnogo boljim nego što su i moćnijim. I oni mora da shvate da će vremenom samo gubiti. Bolje je da uđu skromnije u celu priču, jer onda će duže trajati ta njihova i drugo naći ženu koja neće tražiti supermena, nego... Da, i koja neće da zvoca baš preterano. Pa da. Marko, za vas. Da, Guto, ja bih vam rekao da slede osjećaj. To je najlepše u životu. Samo ali ima ljudi koji ne mogu sada doći, oni imaju, žele da se dokažu, da se pokažu. Ne, govorimo pitanje je bilo da li oprostiti prevaru. A, da. Sledite osjećaj i samo ćete tako naći sreću. Neko može da oprosti, neko ne može. Dajte sebi vremena i onako kako osetite, vi tako uradite. Ne razmišljajte o nekoj sramoti, o egu, o sujeti. Nego razmišljajte o svojoj unutrašnjoj sreći. Da li ćete biti srećni da oprostite ili da ne oprostite?
Pa to je teško proceniti, ali izvolite, Ivana, vi. Da, često mene ljudi tako pitaju u praksi, ja sam ja sad glupa što hoću preko toga da pređem. Onda ako pitaju negde za savjet, onda prijatelj kaže daj, prevarila te, ostave, nemoj biti papak i tako neke. Podriva se tu njegova muškost ili njena, nemoj biti glupa, na primjer savjetovac prijateljica, ako je to još posebno neka afera koja je trajala. Mislim da brak posle preljube, verovali ili ne, može da bude i bolji. Pitaću posle ovaj profesora šta on misli o tome, jer mi je važno to stručno mišljenje. Ali sam u praksi viđala da može biti bolji. Ona kriza početna, kad se savlada, mada ta kriza je teška i traje godinu do dve, ali ako se ljudi vole i ako ove što je prevario... Kako prevazići osjećaj izde? Pa to se radi polako kroz terapiju za traume i kroz podršku tog istog partnera koji je zapravo i prevario. Koji kaže neću više. Ne, ne, on kada pokaže krivicu, partner koji je prevario, kad pokaže krivicu, kad vidi da ova partnerka prevarena izrazito pati, kad se angažuje oko nje, kada želi da mu bude oprošteno, kada oni naprave neke nova pravila braka u kome vernost mora biti uslov da brak opstane, onda to ide lepo i kad se sanira ta trauma i ta kriza u braku i griža savesti kod ovog drugog, može to da bude mnogo bolje nego što je bilo pre braka. Sad što sam onda rekla, profesor, mišljenje mi je bitno za nešto. Samo dok se ne setite dopuna. Stvarno sam vidio da drugi brak između istih ljudi bude kvalitetniji nego prvi. Da. E to, da li vi mislite, ste vidjeli vi u praksi da posle preljube može biti brak bolji kad se obrati ta preljuba nego prije te preljube? Pa, pazite, ako se prevaziđe i ako postoji međusobno poštovanje i ljubav, to može da bude, da se razvije. Ali ako se postane otuđeno, što je rekao na televiziji sad, ako se otuđuju zbog toga, to mislim da nema šanse da bi se povedali. Šta vi mislite, Ivana? Pa zavisi, ništa se ne može generalizovati. Ali postoje žene koje, kad ih muškarac prevari, osete kao neku vrstu kompeticije, kao da bi se takmičila sa nekom poznatom ili nepoznatom rivalkom i onda one postanu kvalitativno bolje. Onda one krenu da ugađaju muškarcu i da postaju i veće zavodnice i bolje domaćice i da ukazuju više pažnje. I to je onaj možda pozitivan efekat neke prevare. Da se ja pitam, da sam ja sad u nekom čvrstom odnosu i da znam da me neko prevario, a da taj odnos je toliko dobar, pa kažem ovo je sad toliko vredi i sad ovo nešto što se desilo, desilo se. Možda bi samo dala jednu šansu, ali ako bi došlo do neke druge prevare... Bila jedna, onda bi dve. Ne, mislim, ja to tako nešto mislim, da ako se nešto ponovi, da to nije vredno. Prosto, pitala sam se, ja sam jako ponosna što 6 godina u tom zvaničnom braku na papiru nisam prevarila. Mislim, ovo je mali grad, sve je malo, sve se lako... 6 godina sam ja bila odana pre svega i verna sebi. Svom izboru sam bila verna. Jer ja, ako bi prevarila fizički tog muškarca, to automatski znači da se u meni rodila potreba da ja budem, da ja ne budem s tom osobom. Znači, prevariti onu drugu stranu, po meni je više si prevario i izdao sebe, svoj izbor. Pa pre svega, da. Ero, pa mislim da znamo vaš odgovor. Evo, ja tačno osjetim da li u jednom danu ili u jednoj noći partnerku da su emocije u padu. Ili pošaljem porukicu, ili... Čekajte, ovo pričamo o braku. Ja kažem, maco moja, ljubavlju, emocije su u nekom padu i tako dalje. Što su u padu? Znači, pošalje porukicu, pa tamo stavi ili jedno srce, ili tri srca. Ili ne stavi ni jedno. Totalno si zavisno. Na Viberu. I ja kažem, maco moja, nešto o meni ovo ovde štrči. Ne miriše na dobro. Šta je? Pa znaš, u nekom sam poslu, pa nisam mogla... Da, pa nije stigla da... A moraš, ako ti je stalo do nekoga, nađi 15-30 sekundi za nekog... Treba li oprostiti prevaru Eru ili ne? Da, kao što je Marko rekao. Srediti svoje srce. Ako ti je stalo do nekoga, oprosti i nastavi dalje. Bori se za njega. E, da vidimo, Ero, da vidimo šta kaže Igoman Arsenije, koje je rešenje ako se dokaže prevar.
A ukoliko se recimo dokaže, eto pričali ste o sumnji za varanje, ali ako se dokaže recimo da žena vara muža ili muž vara ženu, šta smatrate, koje je najbolje rešenje u tom trenutku za taj brak? Da li taj brak može da opstane ili... Pokajanje. Znači da ukoliko je muž prevario ženu da se pokaje i ukoliko žena prevario muža da se pokaje. I pod hitno, znači iz tih stopa, što se kaže, da odjure neispovest. I da otvore svoje srce, ako mogu i da zaplaču i da zaridaju i da traže oproštaj. Ukoliko su se pokajali posle sramnog dela i ispovedili, nikada to, a suprug ili supruž, a supružnik nije otkrio to, nikada to ne treba da ispovede u nekom da kažem, naletu pokajanja. Recimo, žena je prevarila muža. Pokajala se, ispovedila se i sada, eto, ona u nekom trenutku to prizna mužu, to ne treba da radi. Jer to je jako teško. To je jako teško može da se preživi. Retko ko to može da preživi. Ako je muž prevario ženu, ona to nije otkrila. On se iskreno pokajao, ispovedio se i čvrsto odlučio da ćuti, da ne priča to nikome, pogotovo ne njoj. To je jako teško. To onaj s kojim si ležao u krevetu, s kojim si bio u zagrljaju, s kojim si doživao vrhunac u polnom odnosu, tu se mi povezujemo, tu bivamo jedno. I to je jako teško kad čuješ da taj neko tvoj to doživeo u zagrlju s nekim drugim. I to ne treba otkrivati. Ukoliko je došlo već da je supruga saznala da je muž prevario i ukoliko je muž saznao da ga je žena prevarila, to je još gore. E tu, tu treba čovjek da bude zaista toliko jak i delatan hrišćanin, toliko da ima lično smirenje, toliko da je duboko u veri, u liturgiji, u pričašću, da smogne snage i da oprosti. I onda tu se zaista postovećuje sa mučeništvom. Znači, to je jedna vrsta mučeništva. Znači, mučenici su bili ti koji su izneli crkvu na svojim oguljenim, spaljenim, posečenim, razdrobljenim ramenima. Tako da i taj čovek koji je oprostio svojoj ženi preljubu i ta žena koja je oprostila svojom mužu preljubu, to su mučenici pred Bogom. A mučeništvo donosi veliku blagodat i velike darove. I treba oprostiti i treba odlučiti onaj koji je to počinio da to više nikada ne počini, a ovaj koji je oprostio da oprosti i da više nikada to ne pominje, da ne natrljava na nos. Recimo, muž je prevario ženu, ona ga je otkrila, on se pokajao i zaista nikada više to nije učinio, ali ona u svojoj slabosti malo, malo pa mu to nabacuje. E, to nije dobro. To je zlo. To je nasilje. To je neoproštaj i to je nešto što se ne može uzeti, to se nikako ne može opravdati. Ili žena se pokajala za preljubu i to više nikada ne učinila, a može stalno prigovara, ti si kurva, ti si me prevarila, a kako je bilo sa njim, a kako ovo, kako ono. Znači, jedno stalno peckanje. Znači, on je psihopata. On je zločinac i to ne sme da radi. Znači, ako smo oprostili jedno drugom, da zaboravimo i da se molimo Bogu da nam da snage da to zaboravimo. I kada smo u nekoj svađi, da nikada to ne koristimo kao argument. I onda bolje se raziđemo. I da molimo Boga da mi to više nikada ne počnemo, da imamo snage da izdržimo taj oganj bludne strasti kada nas napade. Bilo smo muško da smo žensko. Nema tu razlike. Jedni i drugi smo podložni tome. Da, čuli smo šta Igor Arsenije savjetovao, pokajanje, ali ono što je najbitnije, što bih ja istakao, da kada se oprosti ta prevara, da se nikada ona ne koristi kao argument u nekim ciljevima unutar porodice, da se postižu, da se nekom to, što bi narod rekao, nabija na nos. To je po meni ono što je glavna poruka. Ako ste oprostili, zaboravite, pokajte se iskreno i nikad to više da ne ponovite. Došli smo... Ja mislim da to zavisi od kulturološkog stanja naroda, kulture naroda, vaspitanja i vi imate slobodne narode sa slobodnim odnosom prema seksu. Tako da to ipak je individualna stvar. Ne može da se generalizuje. Ali jeste teško, to je tačno, mislim, s ove strane. Ali ne možete u svakoj zemlji, ne bi to
i svaki čovjek ne bi isto podneo. Pa ne bi u svakoj ženi se... Ali suština ljubavi i privrženosti. Drugačije se i tretira preljubav. Tamo da vladaju šerijatski zakoni, zna se kako bi se rešila prevara. I kako se rešava prevara. Bog će da oprosti, ali neće da zaboravi. Pa dobro, teško je zaboraviti to, Vero. Teško je zaboraviti to. Čovek je misaono bit. Hvala na ovoj divnoj emisiji, uvijek je lepo kod vas. Ne, kažem ovaj... Buto, ali šta ćemo, jedan od naših najprijatnijih, uvijek je lepo i prijatno. Da, Marko. Hvala, Marko. I, ima situacija koju ja lično znam. Bračni par. Živi ona svoj život, živi on svoj život. Imaju decu. I kapitalno, odlično stoje. Fantastično se slažu i funkcionišu. U kom smislu se slažu fantastično? Slažu se, nikada nisam... primetio da ne govore da su se posvađali, da jedno za drugo nešto pričaju, od jedno o drugom sve nagovore. A kako je svrha tog braka, Ero? Samo nam to još pojasniti. Pitam profesora. Brak je zajednica stola i postelje. I to je definicija braka. Ako čovjek nije privržen toliko i ne postoji ljubav, on će lakše podneti to. Ima takvih brakova koji nisu zasnovani samo na tim plemenitim odnosima. Mnogi ljudi ne mogu da razviju ljubav, nemaju tu intelektualnu moć da budu baš iskreno vole. Ulaze u veze, ulaze sve površno. Onda nije brak. Drugi razlog ih vode. Tako da, ja verujem, takvi ljudi mogu lakše da podnesu. Idu na more zajedno. Ja nemaju šta da podnesu kada im ne znači partner ništa. Kapitalno. Tako je, da. Dobro stoje. Pa ima drugi interes jače od toga. Da li je moguće da čovek, kao što su oni psihopate, one swingeri i ono, mislim, gleda svoju ženu. Eto, i toga ima, pazi. Pa znam da ima, zato im kaže. Pa ne bi mogo, neko može. To ne može da bude kao neki primer kako je neko tolerantan i kako ima razumevanja za želje, raznorazne želje svoje supruge ili ona njegove, pa to je jedna boleština. Pa dobro, ima ljudi su oženi s prostitutkama, pa mogu da podnesu to. Mnoge bolesti su pretvorene danas u zabavu. Mnoge bolesti... Lepo je profesor rekao, ako je taj fetiš samo sam sebi cilj, to postaje patologija. Sam dobro zapamtio. Pa da, ako je fetiš toliko izražen da vi ne možete... To je ovo čemu gutaj. To je već patologija, mislim. Mnoge su devijacije postale... Da, relativno tako, imate u narodima mnogo veće slobode, recimo u ovim drugim zemljama, kad je u pitanju uopšte taj, za nas, kriminalno delo, znači sve filije su kriminalne, no, nekrofilija, pedofilija, zoofilija, dok su seksualne orijentacije sad potpuno normalne i kod nas. A do pre 10 godina je bio haos za transseksualizam. Sve je to bilo... Dobro, nije ni sad ovdje to sa oduševljenjem dočekano, da se razumemo. Slažem se, to je, ali ima ljudi koji jesu. Ali to koji su ovi koji su glasniji, pa ispada da smo mi saglasni svi, većina naroda. Pa ste, ti čak koji, ja pošto smo radili transseksualizam dosta dugo, ja čak znam mnoge transseksualce koji su divni ljudi, koji su promijenili pol, koji su se uzeli u različitim polovima i odlični su ljudi, oni nikad ne bi izašli na... prikazivali svoje drugačije. Čak je profesor Sava Perović naš bio prvak u tome u operacijama. On je meni učitelj bio. On je vama bio učitelj, da. Da, ali mislim to što ste spomenuli, pedofilija koja je, mislim, predlog... Kod nas još krivično delo, da, još uvijek. Ali to će biti, kao što je u nekim zemljama već postalo, druga granica punoletstva se snižava. To moramo da spreći. Granica punoletstva se snižava, krivično delo pedofilije na neki 12 godina. Moramo da se borimo. Sve će ići, pa borimo se i borit ćemo, sad će sigurno da izgubimo tu bitku. Pa valjda nećemo vi ja biti živi kad budemo to izgubili. Da, nećemo, nadam se ja. Ajde, nemoj, nećemo o tome. Pa mislim, za 20 godina, Ero, ne očekujem, ja nisam z Galapagosa, živim 300 godina, mislim. Tako je. Bio jedan seljak kod mene tamo, Živorad Manđi. Živeo je negde oko 102-3 godine. I on svom sinu ljubi, kažu, čisti poljoprivrednik, tako. E, ljubo, sine, da mi kupiš ovaj berač za kombaj, bit ću miran narednih 20 godina. A on je imao već 95 godina. E, o tome hoću da ti kažem. Dobro, ja kažem, ne žurim se ja nigde, ali ne očekujem da... Ja tek počinju sada živim, šta ti? A svaka čast, evo, želim vam dug. Ceo život uči. Pa idem. Pa nemam pojma šta ti je. Ja sad u Šabcu slomio Šabac, slomio naciju, u Obrenovcu slomio naciju. Sve se lomi oko mene, sviram, pevam, igram. Devojke, žene oko mene, kidanje, žurka. Za takav čovjek kao što sam ja, treba da umre. Treba da živim 300 godina najmanje. Ja vam želim da živite 300 godina. Ja tebi, prijatelju moj dobri.
Hvala, ja tebi, nego ali nemam nešto nameru, mislim da... Era najsavremeniji čas. Idemo, kidanje. Kidanje, brate, mislim, idemo u život. Došli smo do kraja, pa da... Da, pa evo, evo ja bih... Da li možda probijemo makar minut? Pa evo, nemoj, evo vidi onako... A, morat ćemo da saslušamo od naše vestice. Najbolje vestice najnovije... ima. Vero, da čujemo samo... Kada se preljuba u braku otkrije, važno je da ljudi znaju da mnogi to koriste pa kažu deci. Onda da bi se osvetili sad ovom partneru što je prevario. Jel? Međutim, ta deca nisu u braku. Deca će biti, oni su deo porodice, ali u braku će biti kad budu imali svoje bračne partnere. A tako da sa decom treba da budemo na roditeljskoj relaciji. Jer ako ih uvlačimo u te naše lične konflikte, deca pre svega mogu zamrzeti tog nekog roditelja kogoda je učinio preljubu. Pa neće ga baš voleti, to je sasvim sigurno. Tako, a mogu razviti i neku simptomatologiju i to za njih može da bude traumatično. I mislim da to treba da ostane izvan domašaja dece. Ne mogu nam oni biti oružje kojim streljamo onoga druga. Pa najpre njih streljamo. Tako je, najpre njih, pa onda ovog partnera. Njih oštećujemo. To je majka najvažnija, jer majka kad kaže detetu da to nije strašno, dete će drugačije da gleda na to, ali ako osudi oca ili obrnuto. Poštovani gledalci, došli smo do kraja današnje emisije. Nadamo se da smo vam približili ovu temu. Čuli smo ovo i problem iz više uglova, od našeg istaknutog umetnika Ere Ojdanića do uvaženog profesora Miloševića, do advokata Anđelkovića, do naše Ivane Sinđić, naravno tu je Ivana Elektra. Hvala vam što ste nas pratili. Ostanite uz Happy televiziju. Mi vam želimo ugodno veče i popodne i ugodno veče.